Und jetzt Fellatio. Then put your little hand in mine. Alarm. Grupa rozvojenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm. A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako se velda. Nema da prska, nema. Jej! Toba Stefanović, ta, da, petak, petak, šumadijski rock'n'roll, to je život Bobini moj. Oj. Evo, Bobas, pa, Bobas ova Staneš... nedelja mi nije bila dugačka kao prethodna, ali se nekako od srede do petka mi se dužilo. A je, vi ga zato, bila je razloga, pričat ćemo o tome. Se dužilo, pričat ćemo bila je razloga, novosti, ne, nego je ove... Novosti, novosti, dobre, novosti, revolucionarne, da. Ali ove, nego se Bobu Stefanović, te ti kažem, prvi, maš ovdje mu, imamo utisak da mu tonalitet pesme baš nije ležao. Pa mora dok taj... mu je tekst ležao u materinu. Tekst je stvarno, mislim, a tekst je neki, ko stoji iza ovog? Ovo je, jednu malu ovo je kompilacija smešne pesme. Da, da, vidi se, da. PGPRT je based o kompilaciju ljudi koji se zvali smešne pesme. Da, da, ima tu Jora Dvanović. Da, sve, sve do je, ni smešnoći. I onda je tu ovaj Boba Stefanović peva ovo pesma Kad je tata gledao kviz. Kviz, da, da, da. I mislim, ja bih rekao da ovo meni vonja po recimo... Joj, ne znam ko bi ovo neki biti. Rambosek ili tako neki, znaš što je ekipa koja... Da, Rambosek smo pravi klinci, malo bolje pesme. Kad smo bili klinci... Bili a da, ona može biti. Može biti totalni Rambosek. Ne, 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 ne znam ko je. Pošto je Zoli odneo ploču. I to Rambosek je jedan First Blood, naravno. Da, naravno, Rambosek, First Blood, Trbosek. Pošto je Zoli odneo omot od ploče, morat ću te da, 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 ajde pronađi, jako me zanima. Ko je ovo? Znaš ko bi ovo mogao? Ja sam baš mada bi mogao ovdje Ljubimir Ršumović isto ovdje da piše. A? Samo je uglažbi. Pa možda je Ljubivo je ili tako nešto. Ko je za djecu tad pisao? Neki dečiji je alkos. Neki dečiji pesnik. Ovo je pesma, ovaj, kad je tata gledao kviz, vidim ko je opisao, sad ću ti ovo je B3, i ne vidim ko su autori, sad ovo malo problem. Ko je izvodio, ali ne vidim kredicije. Čekaj, možda ima na omotu. Možda na ovom tu ima. Kako je bilo dobro da vidimo ko je. Mada mi mogu i mogu i... Ovo je autorska ploča pesnika Milomira Đukanovića i kompozitora Aleksandra Koraća. A, znači to piše dvoje. Znači Đukanović Korać. A ostali šaljivđije su Jovan Radovanović, Suzana Mančić, Boba Stefanović, Tomas Zdravković isto bio. E, Steve Huntington je tu. Pa da. Pa onda grupa u škripcu. Suzana Mančić. Pa Nataša Vladetić. Pa i Marinko Rokvić na smiješnim pesmama. Ali Nataša Vladetić. Bojim se da će vam ovaj... Gde je Nataša Vladetić? Šta radi? Ja Nataša Vladetić nisam vidio od TV Novosti 83. Čoče, Nataša Vladetić, baš. Ove, e, jako je lepo jutro, toplo, ne pada kiša, kao što su rekli da hoće. Da, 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 jako je čudno. Jako je čudno, ovi. Čudno je zato što je juče se teglilo i teglilo. Imali smo, najlepšu reč u srpskom jeziku jutro, praskozorje. Praskozorje. A ja sam praskao zoru zato što nisam ispalao. Prskozorije. Da, nisam ni minut spavao, uzbuđenje i ostalo. Uglavnom, ovaj, kako se zove, ništa nisam, no, uopšte, minut jedan nisam spavao noćas. Sinoć bili na ovom, kako se zove, ta, ovaj, na krizu. E, kako je bilo? Stigli smo i na kviz sinoć. Dok ste pa... Ovaj, zoglavilo se... Do, pa ne, koji ste bili? Smo drugi, jer o fucking sport. Da, sport. Znači, pobedila nas je prva ekipa za jedan poen. Ej. A to su profesionalni kvizaši. Ma naravno. Znači, oni profi kvizaši. Profi kvizaši. Znaju. Koliko je golova dao na imali temen, oni su imali kumbo. Sporta 8, ali mi smo ih stigli napred na te ostale, razumeli smo, ali ne možeš jedan. Ne može, ne možeš. Nabili smo 3 sporta. Čuti, to je dobra stvar. Da, jedno sam stavio, ako ne možeš bežali za 5, smanjili smo na 4, ne možeš prebaciti, ne možeš prebaciti. Ne možeš prebaciti, ali zna se šta je znanje. Znanje su film, književnost, muzika, istorija i geografija. I sport je biga. Sport nije znanje. A je biga, jest. Sport nije znanje. Nažalost jeste. Tako da čekajmo šta kažu poruke, imali ovo. Treba izbaciti sport i znanje. Praskozornjak je pao jedan, kroz maglu starosti sećam se da je sličnu pesmu pevao Bajaga u nekom školskom programu 80-ih. Zoli majmune. Ovo bi mogli biti pesma Zoli o tome da bi ga mi svi u glavu mlat svako jutro, srećan petak. Ove, za njom ide brat prst u bulju, za njom ide njen brt prst u bulju, meni trt. Ove, užasne pesme, da. Pa onda kaže ovako... Ove, ne razumijem zašto se zoveš kad je tata gledao kviz. Zbog ovog griz bit ćeš cancelovan, Zoli. Dok je tata gledao kviz, to mi nije jasno, zašto se tako zove? Pa, zato mora da počne od nečega. Da, od nečega, da, kviz, da, da. Sviz i ostalo. Da, da, da. Ove, moram da se pohvalim da sam počeo da šljakam u industrijskoj zoni prijavljen. Teče staž, solidna plata i jedan obruk, punim neke tegle, ženja. To, bravo, ženja! Bravo, ženja! E, ovej... Punjač tegli u svakom periodu.
Jeste, ovaj mlađe i ja smo ovaj sin bili smo na sastanku u Beogradu. Dobro. Ovaj bili smo na sastanku popodne. Boga mi dugo smo sastali, ali dogovor je postignut. Tako je. Tako imamo da, imamo da vam objavimo. Da, znači mi smo ovaj kako se zove, ovaj posljednji emisija iz našeg studija. Tako, nedelju dana pauze. I vidite, verovatno vi Beograđani ste već videli bilborde po Beogradu Sonic Radio kreće, povratak na FM i naravno Daško i mlađa. Zvezda jutarnjeg programa na FM. Ali znate, da, ovaj, to je United Media. Da. United Media, novi radio, ovaj, za sad se čuje u Beogradu i Vojvodini, mm-hmm. do kraja godine bi trebalo u cijeloj zemlji. Čuće nas i niš. Videli ste, Beograđani su videli bilbore dobre kampanje, mislim, čuli su ljudi Sonic Radio, 103,7 MHz, mi krećemo 11. Stara ekipa B92 uglavnom. 11. kreće radio, 11. krećemo i mi, do ekipa sa B92. Nisi ni stali da spričali da nas ne gnjavimo, ali dugo je trajalo, su trajali pregovori, pa boga mi mjesec dana se gombamo oko toga. Dogovorili, izbrali smo iz Novosadskog studija je, znači, sa još nekim novosadskim legendama. Tako je. Da 11. Masa sa starog 021 će preći Čiči će da nam radi džinglova, bit će zanimljivo, bit će dobro zato što. Ali baš ono ekipa sa stari bedel, bit će i Mjehur će imati svoju emisiju i Ben Sedingo, Adam Paunović. Kao stara B92 će izgledati. Tako da, mislim, ovaj, od 11. aprila, tako je. To je ponedjeljak, nedelju dan ćemo da pauziramo, malo se odmorimo i da opremimo novi studio. Aj malo studio. I vi dođete sebi, ono, od nas. Da nas se malo uželite. Aj mi malo da, ono, da vidimo, ovaj, i treba raditi nove džinglove, i treba pripremati sve to, dosta ima posla oko toga. Ono što je najvažnije što smo se ja i Dale jako naložili, jer ponovo smo na FM-u. Sad će biti malo, dođe malo biti problema. Mislim, ja nemam pojma. Ma, treba malo prilagoditi ovu priču, znaš, neće više da. Pa dobro, pa ima da malo govorimo. Svi ljudi koje poznajemo, da se napsujemo ovdje koliko možemo. Da govorimo. Ono kao, da se danas ispicamo. Ne možemo baš toliko da psujemo, ali nije baš da nećemo psovati. Pa nećemo psovati, ali ćemo malo smanjiti. Ono, znači, moramo smanjiti, kurac mora postati penis. Da. Znači, ne možemo govoriti baš da je veliki nabrekao, nego mora biti manji. Smanjit ćemo malo, ali isto se tiče muzike, dobro, mislim, Boške ponovo muzički urednik, tako da neće biti problema da kad i mi ne biramo muziku da bude dobra muzika. Biće sedam dobro, biće još zanimljivih, mislim, sve u svemu izvukli smo maksimum. Izvukli smo maksimum što se tiče programa i slobode. Znači, sa Brakusom pregovara se sa, ja se nadam da će i Dale htjeti gledati svoje emisiju, ali mi jutro, znači mi smo zakucani na jutro i nema drugog, ono, znači, to su uslovi koje smo, eto postigli. Mislim, ja bih volio da ostane Patreon, ako se ljudi slažu, da ne isključuju. Mislim, neću ga gasiti, ali ono, pa, mislim, da. Ako se neko za jebe ne kupleti. A jevi ga, pa što sad ne bi da imali dve plate? Od što se tiče pregovora, mogli bi imali da imamo jednom dve plate. Pa je, šta bi nam falilo? Ono. Mislim, ne znam, okej, ugasi, ne, mislim, ne. Neću ga ugasiti. Pa nemoj ga ugasiti, ali ono, ono. Ali, ovi, ajde, slušamo malo muziki, slušamo Against Me, ovi, velika stvar, od koji je to datum? 11. ponedeljka. Od 11. ponedeljka slušate Daška i Mlađu na FM-u, yeah! Sonic Radio 103,7. Ta, koliko? 103,7. Nemojte misliti da je ovo posljednji put kad slušamo Against Me, slušat će se i dalje Against Me. Mislim, nećemo mi skroz uticati, neće biti skroz naša lista, ali ono, jedna trećina smo dogovorili da bude i naše pesme. Koliko vidim, pola ljudi je drago, pola ljudi sumnje da ćemo biti dobri kao što smo do sad bili. Aju, da, kaže, povlačim Patreon ako vam se otupi oštrica, ne gasite Patreon jer ja onako nikad nisam uplatio, čestitam končno nešto lepo, ljubav vas isati kamionđi u Mlitava Vojvođanske FM predajnike, ne gasite Patreon, nisam nikad uplatio i ostalo. Da, ljudi. Vi odoste, a da ostane Patreon. Imaš kuću, vrati stan. Sad Zinat pojačavam Patreon. Ostavite platformu, sajt i aplikaciju Daško Mlađe, ostavim Patreon, zašto bi ga gasio? U ostalo možete da naučite pun radio komunista, zašto glasiti i ukidati nešto. Pa za sad ovako, pošto tu još idu druge emisije, osim ove, kako se zove, naše, a mi ćemo da probamo da sve te emisije prebacimo i na Sonic. Da, ne možemo da garantujemo, baš svima. Ne možemo svima, ali za sada će ostati, mislim, naravno. Migi će dobiti neki noćni termin. Pa ja nemam pojma, ali probat ćemo. Imamo mi neko, kao, mislim, vidjet ćemo šta je tamo ugovor, šta možemo mi još da utičemo, ali za sada će ostati ova, kako se zove. Probat ćemo, prebacimo i Sonjinu školu rock'n'rolla i sport. Kaže, je li moguće da se to desilo da se vi vraćate na FM? Pa pitaju, da li da gasite? Stvarno zvuči nenormalno, zvuči nenormalno. Onda, a nemoj još gasiti, treba da obračuna. Izađimo na ulice gradova, neka grmi Srbija po nogama, desetine nas, zašto ljudi koji su ispod Beograda. Oni, kažem, rekli su da će Sonic imati frekvenciju do... kraja ove godine da bi to trebalo, a sad ja bih ga, mislim, United Media. Da, mislim, ozbiljne firme. Sve što su rekli je bilo da jeste sad. Da su ih sabotirali to sve, ali jebi ga, mislim, kako se kaže, Šolak, valjda će da... Mislim, ako, da, znate, mi smo s vama uvijek otvoreni. Tako da, mislim, kažem, naši honorari su stvarno jako dobri. Da.
Tako da ovaj ako imaju pare da nas plate, znači razumete da realno je da Daško ovog leta ide u Ameriku. Jeste, apsolutno. Znači apsolutno realno. Ne mora da proda ništa od dedovine, babovine, stričevine I zaista da ode u Ameriku. Tako da velika stvar je. Ja uključio sam se 7. Minutu da više nema Patreon, nema psovanja da ti ići na neki radio za platu, nisam razumeo, je li to dobro, je li pao zadnji bastion slobode, je li od 6 ili od 7, pitam za druga. Opa, došlo vrijeme bolje imati nego nemati, jel vodite Zolija? Pa pregovara se, mislim, vidite ovako, znači, izborili smo 4 sata, dakle od 6 do 10 će biti, tražili su da radimo do 11, ali ovaj, kako se zove, ipak ono, mislim, vidite, korporacije su neumoljive. Lepo nam je studio, neke stvari, moći, što lepše, moći neke stvari moći smo ipak morali studio da probutamo. Studio na Spensu, na spratu gore. Tako je, tako I savi u staj jedan zide cijel stakleni i možete, mislim, moćete više. A prođite danas pa pogledajte, aj kao da ne bude kao Kenjamo, non stop, evo prođite gore, to vam je gde se Lena bila na Spensu. Da. Tu gore prođite. Tu će da bude radio, tu je svoje radio, dosta sređeno, ono, to je novosadski studio radio, da se razumemo, i mi ćemo se direkt povezivati i uključivati. Ista fora kao na B92-ci, da. Tako da, mislim... Karić radi isto. Mislim, ista ekipa koja je radila tada. Manje više, mislim, 90% da. Istih ljudi. Pa nije 90, ali recimo 75%. Da. Daj se da budemo precizni. Ove. Ali dolazi dosta. Užasno, Ves, ne želim to. Vas baš ovakve volim vas kakve jeste. Nezavisne 100% sa svim psovkama. Oće li biti online? Biće, imate već. Znam, ja imam decu, ljudi. Radio Sonic. Daško nema decu, ali će imati. Mislim, da. Ona ipak morate prihvatiti. Sad ja mogu da razmišljam pa o tome. Pa sad I ti, konačno, kad bi imao šuške, možeš I da razmišljaš o proširenju porodice. Tako da ovo uopšte danas da. nije bila prva laž u ovoj emisiji. Nije. To da je ženja našao posao bila prva, a druga naravno bila ova April. Pa smo dobro kenjali. Moram da kažem, da je bilo teško. moram da nas pohvalim. Dobro smo kenjali. I dugo je trajalo. Pazi, svaka recimo šest ili sedma poruka je bila da su provalili April Lili. Ja sam to izbjegavao da to čitam I da ne pominjem uopšte 1. april. To ljudi koji nisu. Da što duže traje on. Pa da, tako ljudi. Ali moram da kažem, bilo je nekoliko vas koji su, ali ne, najbolji su ovi bili koji su ovi, kako se zove, kako bih rekao, koji su krenuli malo da nas onako, znao sam, izdali ste nas I tako. A, znači, najbolje, mi kad dobim poruku, sad tek vidim datum, onda mi, ne, dobro, bar ljudi su zgodati, ne, dobro smo bili. Ja mislim dobro, baš dobro. Dobro. A ja sam ovo smislio noć dok nisam spavao. Znači, to smislio na nespavanju si visio. Jedno sam smislio kako da se zapazi pamet, pa neko Ben. Obog, ljudi, jel stvarno mislite da bi nas neko iko zvao, da bi ovdje čuo ovu priču, ko će nas zvati, ljudi moji, pa... Pa nas su teli da stavi na neki streaming servise dok nisu tačno preslušali emisiju. Pa tako je, da. A tako mi je palo na pamet da smislim uglu. Po celu, jer sam bio fazonus, pregovarali smo sa nekim da nastave neke streaming servise i zvali su sve ostalo. Da, stvarno su zvali. I kao poslaći predlog ugovora. Među vremenu su vjerojatno poslušali jednu celu emisiju I nisu poslali predlog ugovora. Moramo sami napravimo svoj streaming servis, što imamo, tako da ona, pa naravno da nisu poslali. Jel mi je palo na pamet kao to, kao što je bilo dobro, da smislimo, ja sam izmišljao kako se zove taj radio na koji prelazimo. Da, Sonic je odlično. Prvo je bilo B22, ne, novi. To ne bi poverovali. Sonic je dobro bilo. Sonic je pisao. Ja sam kao izmislio već imate bilo. Ja sam umislio da sam vidio taj billboard već, toliko mi je bilo realno. Je li tačno da u prvi emisiji da gostuje doktor Rasim Ljavić? Znaš kao debila koji su prihvatili najgoru opciju pod njih, ono dva demosa, kojima su ponudili isto I zajebali ih I ovi kao, ne, sad će biti dobro, sad će biti drugačije. Niko verujem, ono. I onda sam kao, gledam kao radim. Ne, promenili su se, nisu ništa. Kao, sad će da smislim prvo aprilsku šalu, mi to nikad nismo imali. Ne, to je svakako. Aj, smislimo neku dobru. Zato je pola ljudi I naselo. Da, zato što nikad to ne radi. Nikad to nismo radili, čekali smo 100 godina. Čekali 11 godina, jevi te za loše. Mi se smete ljudi, pogasiš Patreon. A jevi, to sam mu isto rekao. Znači sve ovo što vi sada, kako se zove, pričate, smo ja I on razgovarali u toku prethodne Against Me pjesme, because of the shame. Gledaj sad kako da nam gasi Patreon zbog ove zajebancije. Nije niko gasio, apsolutno, nego je fora što Danska će Patreon dobro računova za ovaj mesec. Da, nemojte gasiti, ljudi. Pa ne bi mi vas menjali ni za što na svijetu. Kakav šolak! Ljudi, kakav slobodu, mi ne bi ovu slobodu ni... Šolak nije čuo za nas. Ne postoji ta lova za koju bi mi menjali u slobodu, osim oko 2000 evra. Ali okej, mislim. 2000 evra već su menjali. Naravno, slobodu je jebala sloboda. Ali ovo kako se zove. Ali za sada ne. I onda sam tako ležu I razmišljao kako da konstruišemo ovu super prevaru. I što smo mogli da napravimo to kompletno prevari pa da smo na neki režimski otišli pa da smo danas pozvali ljude da glasaju. Vagao sam da bude ubedljivo. Da, što duže traje. Pazi, ja mislim da smo prevarili jedno 70%. A nismo, ali 30% jesmo. A ne, mislim da je to. A prevarili. Ovi što šalju poruke. Ne zbog čega smo ih prevarili. Prevarili smo zašto jako rano ujutru. I niko još nije pogledao datum. I ljudi su bunovni. I ono, dobro, da. Da,
da, ono, ali ja najbolji sam ja. Čekaj, nisam vidio community. Nađi na pušavanje, meni je to jako slatko. Ja volim biti prva na pušavanje, to mi je tako, zato ko je prvi požurio da, da hitne ovaj kamen, te obožavam. Ne, bilo je, čekaj, bilo je, moji punkeri, znači, čekaj, da čitam ove poruke, čekaj, ove poruke idem odmah jebu kevu, te su najbolji. To najviše, volim. Čekaj. Pička vam materina. Slatki ste maštori, ljubim vas od lakave bradovice. Ja, zaštitite odmah ime emisije, predlažem da bude Agilost. Agilost plaća, a Galeb neće da se ljudi. Da, Agilost. Kaže, danas poštivati tišinu, da ćete imati politički sat, obožavam da zamišljam kako Daško iskače Kenjera na čelu. Pa onda ovako, kako ćemo slušati iz dijaspore? Preko onog sajta što ima sve radio u Srbiji, momci, želim vam puno uspeha. Hvala. Pa onda čestitam za novi posao, da li će vas biti dalje na netu sa alarmom, ako je samo FM. Pa onda ovako, čekaj. Ljudi, 1. april je, da, za slučaj, seremo, 1. april je, znači ne idemo nigde i ostajemo tu gde jesmo, naravno, ko će nas zvati, ste vi normalni. Ali nema, da više se gleda će biti kao koš dolazi i fleka i pokojnici da rade radio, ono. Ovi, pa onda čekaj, gde sam ja ne ovdje? A da i Zoran Mogli, ono, svi dola, svi se vraćaju. Svi se vraćaju. Svi se vraćaju, da. Da, moji punkeri, znači sve je na prodaju. Znači sve je na prodaju, ipak. Pa onda čekaj koji je dobro. Ovi. Jako volim te. Čekaj, gdješ neki. Sell out sa onim kao znakom za dolar. Da. Out i tako. Prodali se pederi, a kenjali ste, a bili ste moralne vertikale, sad ste moralne horizontale. Sad smo, da kaže, lažete, jebuo s 1. april. Sad čitamo moje poruke, gde ste nas provalili. A da, provalimo nas. 1. april je lođeci, april je lili, nikog niste prevarili. Jesmo. Kaže, prebacit ću mojih 5 krvih dolara da plaćam Galebu, pa onda... Pa onda čekaj, šta još imamo? Da, moram sad da ih sve isortiram. Ljuče. Šta si stvarno juče radio? Ma juče, ono, šta je bilo juče? Šta si juče radio? Pa je bio, svuda bio, svašta radio, svuda nosio kompjuter da mi se oslobodi Word od zarobljenosti, pa mi čovjek oslobodio Word, ne znam šta radi, to mi je najbolje. Što nikad ne mogu da vidim šta radi, nego ode iza, nema što vrati se onda i radi računar, da. Kupi online onaj key, ili šta već. Pa nije, on ga, pa nešto krekao mi. Pa da. Što kupim krekao. Kaže, moguće da niko ne izvaljuje da je 1. april. Pa dosta ljudi se tek probudilo, bunovni su. Da. Pa sam onda, šta sam još radio, nešto sam vidio, nešto sam tijel da podavio sam jutro s metalku, konačno, posle dugo vremena metalku. Mladu metalku. Sve ono, znači malo šire pantalone, jako široka jakna, kožna, izrastke crvenkasto na žuto, žuto crveno. Da, baš metalka i ima nosi torbu i ima majicu, ja mislim da je kreator. Nije kreator. Visoke mode. Ne možeš da vidiš zato što pada na prva dva slova, na prvo i zadnje slovo pada jakna. Tako da ovo između neki nisam čekaj, vidio. Je li metal ili su oni kao granje logo ili je čitak ili ne čitak? Pa nije baš čitak ono, znaš, može malo biti je... trash, death ili black? Pa može biti nešto od tačne, nisam heavy, uspuno. Nije heavy, može biti heavy, crna... heavy je čitak. Onako crna svadba je neka, razlučena black metal. Black. Da. Znaš kad ide on, kad on ima jelen s onim granjem u rogama, kaže, please do not... kako kaže, do not throw away your used black metal logos in the wildlife. Kao zato što kao životinje zaglave rogove. Zaglave se rogove, da. Daško će otići u Ameriku kad dobije vizu, džabim mu sve pare od Šolaka. Pa onda ovako, šta sad, kome sam ja dao pare? I pitao sam šta je gore od korone trećeg svjetskog rata. I eto mi ga, to je čitam poruke iz vremena kad niste znali. Kad niste znali da se šalim. A onda ovako, vidjeste li vi na Pinku juče, majko mila, ja sam samo malo uhvatio jer sam listao kanala, izdržao 3 minuta, zakupljen termin, studio, ceo SNS, ali svi su tu, plus njihove slavne ličnosti, svi u publici, show vodi između ostalih Sanja Marinković, jedino nigdje se nije video vođa, on je kasnije izašao iz frižidera, to sam video posle, vrti se po netu, gde je sinoć zalutali ukrajinski dron, da se sruši tamo negde. Mm. Šta se ti kažem, još me držim, drži me jedan bod poreza od Cijanića u kvizu. Mnogo, a to stvarno nije. Mnogo da, zato on kaže mora doći. Uzet ću da učim sport. Ne moraš da učim sport, to je jako teško. To sad pa znam, zajebam se, nećem. Nego dovedi bre Kukića, dovedi Đole, to dovedi nekog ko zna sport. Stvarno, treba jedan baš... Kaži, sportski rad. Iskreno poverovao sam, ali kad je krenuo sa poslovnim prostorijama na mestu bivše Selene, shvatio sam da zajebao te. Daško i mlađa, mađarske pičke. E,
why they should not be in a private sector. Samo hoću ja da vam kažem, dragi ljudi, nemojte da se nervirate ako ste naseli, jer ljudski je nasesti na taj fazon. No, ovako vrhunski fazon, jer pa ko ne bi naseo? Da, i nemojte sada ljudi, pričati. Ljudi, u ovo je uloženo više od 15 minuta mog ležanja u krevetu na leđima. Da. U ovo je uloženo više od 15 minuta mog razmišljanja između dva nije sad bitno, ali hoću da kažem da ja cijelu noć nisam spavao i smišljao sam ovu genijalnu foru I normalno da ste sa ovako dobrom produkcijom sa ovako uloženo ovaj fazon čovječe kažem 15 minuta mog razmišljenja 2 minuta da objasnim mlađi I još 3 minuta lupetanje tako da ako ste nasili mislim niste vi krivi nama ovo radila Vučićeva Izraelska agencija za obmanjivanje javnosti ne u redu je da ste ljudski je bre ljudi nasesti na ovo zašto je stvarno smo bili dobri služba za permanentnost kako bilo ono kad smo bili moćno smo ovo istresli I kako gradili smo laž, dodavali, lupetali I na kraju je bilo jasno I vama ali da lupetamo. Ostavljali smo takozvane Easter eggs da ljudi, najbolji galeb koji se primio, šalje galeb poruku. Pa naravno. Ja ti kažem, svi dobri ljudi su galeb se primili. Galeb koji treba da počne. Danica zaplakala. Galeb koji treba da počne što da radim jasno. Sonic Radio, kažite u kući. Galeb ne zna. Uključio sam se kasnije, počeo da googlam šta je Sonic Radio. Tek kad ste počeli da kukate o deci, I kad sam potpisao da se zajebao. I kad sam potpisao ugovor. Mi smo potpisali za tebe. A ovaj, kaže ovako, šta koji moju negotinu znam, ko je I gde je Selena kaže skočio mi pritisak ljudi ko još gleda u kalendar to mi kaže čestite ti mi rođen glasom Branka Kokoruša imam danas 8 godina e kreće radio CK13 kreće svoj online radio ovo nije 1. april I to je super biće trebalo bude nekoliko zanimljivih dobrih emisija koje će da budu stvarno baš onako što se kaže za I za specijalizovanu publiku I za ono što stvarno nigde drugi ne možete čujete trebalo bi da krene I online radio sa streamingom I podcasti Tako je. Tako da to on je prvi. Mi nećemo više prvo aprilisati. Ne, sad smo ovako ubili. A ubili mi se I moćno bi sad bilo glupo da razlačimo opet. Da. Biće možda još jedna emisija zanimljiva, ali o tom potom dolazi čovjek u 10 da vidi. Ovaj, možda ćemo imati dalje. Ne možda, ne, imat ćemo još jedan ovaj podcast, malo drugačiji nego do sada koji je imao za podcast za namle najmlađe, a o tome nešto više ovaj, sljedeći nedelje ćemo vam pričati. Pa da. Ovaj, zašto se mladi na obuku kao da je pretuku ženu I decu pre posla? Zato što jeste. Znaš što ja to radim svaki put. Pobegao od policije na posao. Tako je. Znaš ko je bilo slatko pre neko veče, nosim neke stvari u auto da istovarim u piđami I samo obuku kaput preko I sretne me komšija I kaže komšija, šta je isterali ti iz kuće? Jako dobro, baš dobar fazon. Ono, ja tako sam se smeja, sam nosim nešto da ubacim u auto, stvarno sam izgledao kao da su me isterali iz kuće. U piđami. I gamo ravac na kauču. Teški. I gamo ravac na kauču. Pa da. Ne. Ma nasednete vi meni, kaže poruka. Eto, to je nešto, to su ljudi koji se primili. Ma ljudske primili se. Dobro, ljudske primili. Nemojte sad ljutiti, evo, tako ste se primili, super. Nije, nije, ovo je sve in good faith. Pa da, nemojte. Pa kaže ovako, 2004.021 na prvi šalu, draga me vodila da vidimo novi javni WC koji je gradu poklonio Steve Bogdanović. Taj dan se javio Velji Ivilić da razgovara sa njim o ulaganjima. Odlično. Ove, kaže, umeđu vremena sam obišao sve billboarde u gradu da vidim Sonic FM. Evo se, priznajte da je Sonic dobar. Sonic, ako neko hoće da otvori radio stanicu Sonic A, FM, poklanjamo. Sonic FM, u novu, nema u Srbiji. A nema u Srbiji, da, da, da. Ima Sonic. Da. Putin rekao isto jutros da prekida s napadima u Ukrajinu I posle rekao šajim se. Šajim se. Ovo je mlađo ćemo u prošlost. Ajmo, no, vidimo šta je sve bilo ovog 1. aprila. Prvi se ljudi šalili. Dogodilo se na današnji dan. Da vidimo mi kako izgledao 1. april kroz historiju. Da, danas je svjetski dan šale. Mm-hmm. I to šale. Da. I svjetski znamo da je danas rođendan Đeti I Čkalji. Tako je. Pa dva najduhovitija čovjeka u istoriji. Jeste, jeste, jeste. Su rođeni na svjetski dan šale. Zbog toga to jeste svjetski dan šale. Čuveni Jetta Gold, tako ga zovemo mi koji igramo... Jetta Comedy Gold je duže, da, verzija, da, da. Ali Jetta Gold samo. Tako mi ga nazivamo mi ljudi koji igramo čuvenu igricu Wolfenstein. Return to Castle Wolfenstein I to online. Da. Ove, e, a sada ćemo da vidimo... 1. april I April Fool's Day. Pričali smo o 1. aprilu kao o danu koji je Nastaje tako što su neko se šegačio, neki, sveći se bila neka vest o berbi špageta u Italiji, je tako to je, bilo? Ne, to nije to, nije početak. To nije bilo tada, ne? Nego BBC o 60 I neki napravio celu emisiju
1. aprila o velikoj berbi špageta u Italiji, gledaoci se primili, ono kao stvarno bilo dobro, ima mi mislim ima se nađe na YouTubeu. Ima je, da. Crno belo je, da. Mm-hmm. I ovaj to je bilo od bolje, da bi se napravio baš ozbiljno u nekom ozbiljnom terminu, su pustili mi se kao ove godine jako dobro radile špagete u Italiji da, i kao se primili. Italijanska berba špageta u Toskani i vi napravili sve lepo ljudi berbu špagete, kao to raste na drvetu, razumiješ. 1. april je 91. dan godine, do kraja godine imamo 274 dana, pa sam tebe te pitam gde ideš za najluđu. Pa znaš šta, šta god da kažem, ljudi neće verovati, a ne. Kažem recimo. A hoćeš da budemo negde u okviru Sonic Radija, sa ekipom sa Sonic Radija. Naša luda ekipa, znači. Pa to će biti naša prva nova godina. Pleka, Benzedin, daješ tri, on nebeka pokojnika. O, doj. Ove, kako se zove, ću, znači stara ekipa, dobri stari BD. Rekao sam prvo teo da bude B22 radio, ali to ne, to bi ne, bolje Sonic. Baš Sonic je realno, B22 će biti provalio. B22 bi provalili, da, da. I znaš kao, je kao vratio si Veran Matić. Da, Veran Matić, sad je sve uvijek. Izašao iz Vučića. Izašao iz Vučića I vratio se kao da bude opozicija, da bude kao da bude urbani duh Beograda, vrkosni. Ne, sad ne. Mogli smo to da kažem, bilo bi to neko povijek. A to da smo na kraju, oni bi sve umrli. Da, dobri vrkosni duh Beograda, nećemo pretrebiti. Znači si Dule Glavonja I ovaj... Samo fin svet, samo znači, samo dobar, samo stari Beograd. I prva pesma će biti obrada Rim Titu Duki, pesma Turim Tikitu. Tako, a ko bi realno, mislim, znaš, neće se nikad visokoplafonski Beograd razumeti sa niskoplafonskim Novim Sadom. 286. počinjemo. Car Dioklecijan je uzdigao svog vojskovođu Maksimijana u svog savladara sa titulom Avgusta I dao mu kontrolu nad zapadnim delom Rimskog carstva. Da. 457. Julius Valerius Majorianus postao rimski car. Jeste, Majorian, šta je Majorian? Majoran je začin. Majoran, da. A Majorian nije ništa. To je mali Majoran. A moguće. Majorinjo. Kako je ukusa Majoran? To e, te... pa ja, pravo ti kažem, ja imam pamtim sam samo kako izgledala ta bočica. Da, ta droga portraž do bočica. Ja, mislim da ga nikad nismo stavljali. Ja mislim da ga nije što nikad nisam stavio I da kad sam jednom pokušao da ga kao otvorim, da vidim šta je, da o čemu se radi, da on bio toliko tu stajao, tipa 20 godina, da više nije bio ni za šta. Tako da Majoran, ne znam da ti opišem. Ovi 1400, ne, 527. Mm-hmm. Bizantijski car Justin prvi imenovao Justinijana prvog za savladara I naslednika. Mm-hmm. 1459. venčali se poslednji bosanski kralj I kraljica Tomašević Stjepan I Jelena Branković. Mara. Mm-hmm. E, Mara Branković. Da, nema, otad više Bosna, nema, ovaj, nije više kraljevin, sve se nešto pod drugima nalazi. 1572. ustankom protestanata protiv španskog kralja Filipa II. Holandija počela borbu za samostalnost. Da, da, ovaj, kako se zove, evo ovako ćemo... Koje godine si ti da, šta si ispucao? 1605. 1605. Aleksandro Ottaviano de Medici postaje lav 11. Da. A 1625. Udružena španska I portugalska flota je započela ponovno osvajanje Bahije od Holanđana u holandsko-portugalskom ratu. Da, to su ovi fajtovi ovi u kolonijama, pretpostavljam, je li tako? Pa kapiram da to tamo negdje daleko na istoku. 1810. Ukida se tjednik Il Regio Dalmata, Kragalski Dalmatin, prve novine na hrvatskom jeziku. A onda su izbili ne, jer su, to je bio jedini nedeljnik, jedini tjednik kojima može doneti kolor televizor u ono vrijeme. 1810. Ne, shvatili su da je namještena. Shvatili su da je dodjela kolor televizor. Da svi radi, da svi zaposleni u svi, da, u vijesniku. Koji su dobili su bili zaposleni u dalmatinskom vijesniku. U slobodnom Dalmatinu. 1814. U Londonu su instalirane prve lampe plinskog uličnog osvjetljenja, popularne gas lights. To je stvarno nevjerovatno. 1814. Pa da. To me su, toliko ne napazi u Srbiji, pazi tu u Londonu I sadljen prve lampe plinskog osvjetljenja kod nas. A kod nas tada... nije bilo ulice da je, da je osvjetljeno. Nisu bilo ulice. 1814. Nije bilo ulice. Da, nije još krenuo drugi srpski ustanak. Ona. A nije, kaže, nije bilo ulice u klasičnom smislu, bilo, bilo zemlje. A bilo u nekom turskom smislu, u ulice u Beogradu bila. Sokak Kavga. A bio je Sokak. Bio Sokak Kavga. 1826. Samuel Mori je patentirao... Najbolje, kad baš Beograd, 1910. Dve ulice, a ono iza, ono, Boto. Kandahar. Pa da. Kandahar, Kođahar I Nebojša. Ono iza, Znaš, ako vidiš tačno, naš jedna zgrada nova, a iza ono bukvalo kraj ulice. Pa kreće grad iz kao tog, širi se, ali širi se sporiš. Da. I sad ono kao vidiš, samo da je ono kao, ovdje smo završili s kaldermom, počinje blato. Počinje sa odmah blato, odmah, odmah skroz. Nema ništa. Da, da, nema ništa. Ovo je užas. 1873. Mm. Parobrodrma sa Atlantik kompanije White Star je potonuo kod Nove Škotske, odnevši 547 života u najvećoj pomorskoj nesreći u 19. veku. 1918. U jednom kralju ste osnovali... Čekaj, 1889. U prodaji se pojavila prva mašina za pranje suđa. Je li to moguće? Da, da, da. Da je mašina za pranje suđa. Ali ručna, ručna je bila, verovatno. Nožna. A 1890... A koje godine? Nije bilo na struju. 1889. To nije bilo neki... Bila ono, pa vrtiš, ali ne vrtiš kako vrtiš. Ne vrtiš u piču slomiš sudu. Pa da, nego kako se... Pa ne znam šta je radila prva mašina za
za pranje suđa. Vjerojatno ih nešto, nešto je možda, može nešto... Vjerojatno zarobljena žena unutra. Možda ih nešto napari brutalno. Ne, žena je unutra zarobljena. Ili je zarobljena žena riba unutra. Crnkinja iz ove, iz, kako zove, Alabame. E, vjerojatno. 1892. u Zagrebu počeo izlaziti list Sloboda, socijaldemokratija, u Hrvatskoj i Slavoniji. Mm-hmm. 1919. u Velikoj Britaniji osnovna kraljevska avijacija Royal Air, e pa, on je prvo bio Royal Air Corps, RAC se zvao, da. A tek između, tamo negde od, ja mislim, 30. godine postao Royal Air Force. Mm-hmm. 1924. Nemački sud osudio Adolfo Hitlera na Italijana, Italijana na 5 godina zatvora zbog pokušaja pravljenja najnovije ovi prste cipela. Šalim se. Zbog, pokuša, zbog pivničkog puča, tad je bio osuđen. Da, da dobio 5 godina zatvora, služio 3. 1927. pojavio se prvi magnetofon. Ko je? 27. Pa moguće? Moguće, moguće. 1927. prvi magnetofon. Koliko je bila široka traka? 2 km. Bilo materijno široka, ali da. Već je, da. Mislim, tu su već postavili fonografske ploče. 1937. Magnetofon, care, ne, ne, ne. Kažem, već, da, već je bio... Šta, već je bila traka, već je traka izmišljena. Pa to je samo upora neka eksperimentalna proba. Ne, kažem, bilo je već gramofona u to vrijeme, tako da magnetofon je bio... Ali magnetofon, sani. Pa znam ali 27. Ja sam mislim da je to posle rata. Nije, nije, ne, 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 ima si ti trake snimljene već. Upravo si i televizija postala pre rata. Tad je, te godine je eksperimentalna televizija. Mislim da je Siemens ili Telefunken proizveo. Telesiemens. Telesiemens, onim potpuno okruglim ekranom. 1933. Nemačkoj počeo progon jevreja bojkotom njihovih poslova i blokiranjem bankovnih računa. To je znači, pa bukvalno ono, kad su nacisti došli vlasti, isto mart neki kraj. Da, 33. tek izabrani nacisti predvođeni Štrajherom su organizovali jednodnevni bojkot svih preduzeća u nemačku vlasništvo jevreja. To je to. I onda su rekli April ili onda su rekli ne, nije April ili... Da, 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 kao nešto je stvarno ozbiljno pravi, smislim ozbiljno zlo. 1937. Aden postao britanska krunska kolonija. 1939. Je Francisco Franco proglasio kraj španskog građanskog rata i svoju pobedu. 1942. Prvi oruženi sukob ovdješnjih četnika i partizana, misli se na, na Dalmatince. Hrvatske partizane su vodili Vicko Krstulović i Vice Buljan. Ovaj, kako se zove, i sukobili su se na pravoslavni veliki četvrtak. A to je, pazi, Vicko Krstulović bio ovaj, komandant, mislim, prvog splitskog partizanskog odreda i onda ta ekipa Dalmatinci su jel, se prelazili tu, pošibali su četnici. Zove, prelazili tamo, u onaj deo Bosne, Hercegovine, šta već tamo, na Livno i ostalo, tu su se šibali sa četnici. No, potpuno nevjerojatno kad pogledaš, recimo, da ovaj, u gradovima poput Splita, recimo, dok ovi dok nisu ušli dok nije Italija izašla iz rata da. I dok nije ovaj kako se zove ušla Nemačka da. Su gradio uspeli bio prepun četnika pa da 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 ne. Da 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 ovi, a to je to Livno prkno pa Livno prkno da, da, da. 1945. iskrcavanje američkih trupa na japanski otok Okinawa počela posljednja etapa u prodiranju savezničkih snaga prema Japanu u Drugom svjetskom ratu. 1946. Prvim omladinskom radnom akcijom u posleratnoj Jugoslaviji počela izgradnja željezničke pruge Brčko Banovići. U izgradnji 90 km pruge učestvovalo je 60.000 mladih iz cele Jugoslavije. Prvom omladinskom radnom akcijom u posleratnoj komunističkoj Jugoslaviji počela izgradnja željezničke pruge Brčko Banovići. Vrijedne ruke udarnika sa izgradili su 250 km pruge. Mladi su jako povredno radili i zaista bi se napravili su veliku stvar. Iako umorni, mladi su uveče se odali pjesmi. Zvorila se pjesma Brigadijskim logrom. 1946. Dosta ruskih pjesama je tada bilo na repertuaru, uglavnom su bile samo ruske pjesme. Gledali su brigadirske ljubavi. Da. 1947. Pavle od Gligsburga je nasledio svog brata Đorđa II. Na mesto kralja Grčke. I iste godine odigran prvi vječni derbi između Hajduka i Dinama. Koje godine? 40. 67. 48. je počela sovjetska blokada Berlina. I onda su čuvene avione baci na bombone momenti. 1962. u švajcarskom referendumu donese odluka o zabrani proizvodnje i uvoza atomskog oružja. 70. Beogradska radio Studio B počeo emitovanje programa iz zgrade novinske kuće Borba. Jeste, posle premestio u Beograđanku. Tako je. 75. Danas je Studio B onako... Sranje. Stvarno, svaka čast kako sranje. 1975. predsjednik Kambođe. Kako su zvali? Radio, TV stanica Vuki Danić. A, TV stanica Vuki Danić, to je, misli se na TV. A ovo je radio studiju B bio nešto potpuno. A, savršeno. To je bilo gde se mogla čuti nova muzika. Sve što je valjalo, moderno, novo, u korak sa Evropom i svetom je bilo tamo i ljudi koji su ono, volili da slušaju muziku i pratili muziku su mogli tamo da čuju novu muziku. A zlatne druge polovine 90-ih i u vrijeme kad sam ja bio beogradski student, TV stanica Vuki Danica, da. 1976. Steve Jobs i Steve McQueen i Steve Wozniak su osnovali firmu Steve
su osnovali firmu Apple, The Steves. The Steves. Pre dve godine se zvali The Steves Computers, međutim nisu mogli provjeriti jedan kompjuter s tim glupim imenom. Jedan su rekli neka bude Apple. Neka bude Apple. Predsjednik Metikoš, Bođe. Apple Metikoš. Računar marke Metikoš. Predsjednik Kambođe, Lon Nol, pobegao Indoneziju nakon što crveni kmeri opkolili glavni grad Phnom Penh. Užas. 83. Bilo pitanje iz geografije koja država jedina na svetu ima na zastavi građevinu na sredini. Građina, to Kambođa. Je Kambodija. Kambodija. I bilo super što je geografija cijela bila zastavama. Pokida. Pokidali. Tu si razvalio. Pokidali. Razvalio. 1982. SAD formalno Panami vratili Panamski kanal. Tako i na Panamskom kanalu konačno počela se emisija Panamska serija. Pa jednak prva među panamskim serijama bolji kanal. Panamski život. Da li postoji, e juče vidim, kako sam se juče obrdu, gledam neke one kao vrtim, pošto znaš kad ne spavaš, znaš ti kakve gluposti čo. Ja sam, sve onda sretim kako se zove emisija, čekaj, da li ću dobro reći, sa TV Hram sam, gledam 10 minuta emisije na TV Hram, sad ne bi da lupim, ali... Mislim da se emisija zove Vrlinoljublje. Pizdu, ne zajebam se. Oh, yeah, mislim da je Vrlinoljublje. Ja posto ga išli prasko za rijemisije. Pa ne znam, ali... Ali Vrlinoljublje. Možda ako nije ljublje, ne Vrlino nešto. Da, Vrlino... Guzije. Ne znam. Ali Vrlino guzije. Uglavnom vrtim se story i reelove na Instagramu kretan i nađem neka žena tako snima sebe kako bi bili pevuši nešto kroz mostarski neki sokak i ja prepoznam da je to ona ulica gdje sam pročitao najbolji grafit u svom cijelom životu a to je hoćemo porno kanal na bosanskom jeziku u toj ulici da, sam bio srećen a što si putao Googleom istraživati ne, tamo, dobro, u staru smo bili on, tamo, baš smo ga išetali smo se ali kad sam prepoznao ulicu, znaš kako mi je bilo milo taj grafit bi neče trebalo da bude kulturna baština i da bude zaštićen 1996. Spajanjem banaka Mitsubishi i Tokio u Japanu stvorena je najveća svetska banka. A to je Mitsutokio. Tokio Bushi, ne znam kako se zove. 91. Samoproglašena vlada pobunjen hrvatskih Srba na čelu s Milanom Babićem proglasila odvajanje od Hrvatske i priključenje Srbiji. Da. 1996. To je Sao Krajina. Dobro, da. Ali imali smo tu i Bijeljini počeo rat, pa je onda Tihomir Blaškić doputao u Hag 96. Da mu se sudi, bosanski Hrvat, general. Pa je onda u vazdušnim napadima NATO na Jugoslaviju osušen Varadinski most na Dunavu u Novom Sadu. Poginuo je. To se dobro sjećam, došao s grokom. Oleg Nasov. Došao s grokom, meni to jutro kaže, kao srušili su ovaj Varadinski most. Kao stvarno, nisu ništa uspre, spalo sve. Kako ste uspeli? Sve sam prespalo. Meni se otvorilo sam mi se vrata od terasi. Moja tadašnja devojka je bila kod tetke koja je bila... To je tadašnja devojka bila kod mene. Moguće. Ovo, kako se zove? Pa se tako nagrbilo. Pa si zato ti prespavao. Ja spavao kod stopča. Ima konac na neko mene od meni. Bilo 200 metara od toga gdje je roknula bomba. Baš je bilo ono zajebano. Svi prozori im izleteli. Oni izleteli štokova, oni skroz. Nije samo puklo stakla. Nego izbilo sve napolje. Ono, znam zašto je bilo baš povređenih na keju. Dosta od stakla i od ostalih ono sranje. Dobro, bila je kod tebe dalje. 2000... Ja gledam ovaj naš video, jako je smešan. A pa da. Ove, pa 2001. U Beogradu uhapšen bivši predsjednik Srbije i SR Jugoslavije i optužen ratni zločinac Slobodan Milošević. 2001. Su ga uhapšili. Da, izgleda. Što znači da to bilo prvo? Pa nije, nismo ga ranije su ga branili odredi i penzionera. Čekaj, ja se ne sjećam da je to bilo 1. aprila. Pa ne sjećam se. Jeste. A? Pa tako su ga i zajebali. Rekli su kao, sad danas te hapsimo, oni kao, on kao, ovi ga stvarno uhapsili, da. Da, 2001. američki špijunski avion sudario se sa kineskim lovcem iznad južno-kineskog mora, nakon čega je američka letelica prinudno sletela u kinesku vojnu bazu Hainan. Čekaj, špijunski avion u kojem neko vozio nešto, vozio ga je špijunski dron, da, baš sa kineskim lovcem. I onda mora da sleti dole. A verovatno avaks. A? Verovatno avaks. Znaš, on je... Ali je sleteo čovječe. A sleteo je u kinesku bazu. Da, u kinesku vojnu bazu. I odleteo da onda ponosno. Pa, zato što je bilo slučajno, verovatno. Da, slučajno smo se špijunirali. Ne. Pa eto, kao smo se sudarili. Ne, južno kinesko more je verovatno bilo... Mislim, da su jedan i drugi stealth. I onda nisu vidjeli jedni drugi. Nisu vidjeli jedni drugi sudarili. Jesu toliko su stealth. Da. Evo malo slušamo pesmu. Slušati u život, kurvo. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Obožavam grupu Ash. Da li su DJ dali za velike i male? Ja samo verujem da ženja zaista puni tegle cijele vesti koje ste pročitali.
da puni neke tegle. Puni tegle za dobro, puni dobro. To, i ja kad sam pročito tu poruku, bio sam pozvom kao dobro, puni, ne, meni... ljudi, ne samo ljudi skontuju da već krećemo sa... Da, da, da. Ženja otvorio se, znam, zapravo ženja prvu provalu imao. Prvu, da, da, emisiju. Mi smo drugi, ali sam, kao, sam bio pozvom kao, samo ljudi ne skontuju, kao ja sam skontuo odmah da, da je fora, a kao da ljudi ne kontuju, jer mi krećemo sa, našim, sa našom forom. Da, da. Ove, kaže, nemoguće, Daško, ti nije bar malo neprijatno s mlađom koji nosi vibe biterku i to sa tregerima. Pa nije mi neprijatno, znači ja uskoro da počnem još gore da izgledam. Mislim, ja još samo dva dana čekam, ali da počnem ljudi, dolazim još gorim izdanjem. Čekajte, vi ne razumete, mi, rad, mi smo On na radio. On ima majicu bez rukava, a ja ću da nosim baš pravu onu potkošulju. Da, nije ovo je potkošulj, ovo je potkošulj. Ne, ovo je ova, kako se zove, nije, ovo je majicu bez rukava. Nije pa potkošulj, ja sam to kupio kao potkošulj, to je, prodaje se kao potkošulja, to je arilje. Vidi da ti kažem, ja ću doći onim što, ja ću doći onim što su bretele kod tvoje tregere. Pa kažem ti da, nije ovo, nisu to, morate razumeti ljudi, malo smo spavali, a smo ovaj, a nismo znali će biti snimalje, inače bi se drugačije. Čuo sam da su vas zvali na Sonic FM jer je, jer je samo instrumental. E, nema ništa na 103,7 osim Kragujevački, neki bravo radio. Kaže, postiđeno bacam papirić na kom sam zgrabio pšiolovku oko 7.15 zapisao Sonic Radio 103,7. Nemoj da vat... Nemoj da daj pošalji nam papirić. Pošalji slikaj papirić, molim tebe. Molim te, uslike, to je jako važno. Mislim, ovo je presno. Emisija se zvala Vrlinoslov. Vrlinoslov, izvinjavam se, sam rekao Vrlinoljublje. Vrlinoslov, izvinjavam se, Vrlinoslov u pravu si. Vrlinoslov je ono što se izvodi iz nosa. Hoću da pre nego što obučiš majicu da umažeš senfom i vinjakom i kečapom. Da. Bože, bože. Ove, bože, imam samo jednu želju. Samo jednu želju, a to je da ove godine bude veselog autobusa. Uh-huh. To ćemo znati tek. E, tebe sutra rođendan. Jeste. Sutra jest. Tebi ljubi rođendan. Nažalost, nemam tu sreću da mi je rođendan. Jo, pa ajde dan za sigurno tvog rođendan, šta? Pa ni, šta, ne mogu dan ranije. U ponedeljak će biti skenjen, jebote. Da, pravo si, je. Danas je poslednji dan od lepog života. Da, pa kaže, bolje dan, ko će da, sretiti tvoj rođendan? Neće niko sretiti. Utučeni, bolje sada. Čestite ti mlađi rođendan. U naredne dve godine mi rođendan bulja. Čestite. Znači, pada subotu i na nedelju. Znači, neće, ma, publika mi neće čestitati. Čekaj, bre, moram se ugrebati za nešto. Ovako, pazi. Čestite ti mlađi rođendan tako na Patreon. Tako je, i ne morate, možete i na Vobana, možete i na... Možete na bilo šta. Ma kako god će... Pokažite svoj vrlinoslov koliko vam je. Da i meni torta bude velika, barem nisam sa jednom spravo. Nisam mogu da napišem, ali jesam, nasao sam na vašu foru, priznam, nasao sam kao čeri kisno čistača bazena. Nema veze što si nasao, to je ljudski, zapamtite, nemojte da vas... Da vam sujeta pomoti razum, nemojte biti ljuti na sebe što ste na... U, to je ljudski i normalno. Svako ko je To super je i ako ste skontali, zato što znači da ste bili razbuđeni i da vam je jasno bilo gde se i šta nalazi i gde ste. Svi koji su nasili, to je prirodno, jebate, ja sam, meni kad je rekao da prelazimo, ja sam u poverao ujutru, dok nismo razvili priču. Ja sam, na benzinskim stanicama nisa popust za rusofile koje plaćaju rubljama. Ceo travanj. Ovo, jesi gledao bila Mera sa ovim Samara sa ovim Tarantinom? Jeste, izašao drugi super. Nisam prvi, ja sam prvi otišao, uživo sam. Šetnera? Ali, dobar, Šetnera. Ti možda vrsta čovjek ima 91 godina? Ne, pričam, ne. Rekao, ono, neki... Znaš što priča, nego što je on, što, ko je to divota je, to čovjeka? On je baš, ono... Predobar je. Jebite, on je baš... Izlojeb je, to je jako dobro. Ma dr, ali divan drkoš. Tarantino još bolje, znaš kako su super se pričali. Jesi slušao Tarantino, jesi? U ponedeljkom ti izlaze nove. I on na YouTube. Odlično. Znači ja na YouTube pustim i uživam. Stvarno je ono genijalno. Majoran je poznat samo iz dobrog vojnika Švejka, a inače nikad probao. Mm-hmm. Pa onda ja mislim da smo Majoran... A za čega se stavlja Majoran? Na, što, u čega se stavlja? U meso ide? U čega ide? Ove, Majoran to ide... U čega? Neko kaže to kao origano. Pa i meni se čini da je origanast. Da, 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 jeste origanast. Ove, da vidimo rođene. Rođendanist. Kaže ovako. Danas je Hrvatska Albanija ušla u NATO 2009. Mhm. Da. Nikolaj Gogolj. Ruski književnik 1809. Ti si to juče rekao. Aj ti nađi nekog, ovaj nađi nekog starijeg. Imam starije. Gozaga, 88. japanskog cara 1220. Pa Williama Harveya, lekara, fiziologa, biologa i osnivača fiziologije i embriologije. Pa onda ovako, Otto von Bismarck, 1815. Kancelar pruskog kraljevstva i prvi kancelar nemačkog carstva. Josip Torbar, hrvatski znanstvenik i Josip znanstvenik, hrvatski Torbar. Mm-hmm, Agnes Replier, hrvatski Torbar. Američka književnica. Edmond Rostand, francuski pesnik i dramski pisac, 1868. E, Rahmaninov, 1873. Ruski kompozitor, pijanista te dirigent. E, niste neko stvarno oni aprilili... idem danas, danas idem vozom. Kako, Ljuba Živkovi je rekao da se govori Štadlerovim vozom. Štadler? Da svi tako govori. Idem danas onim brzim vozom u Beograd, kupio sam kartu preko aplikacije i radi. Do Prištine?
Kupio sam kartu preko aplikacije, mm-hmm, platio karticom online ajde vidimo i rezervisao si mesto da, da, da smestim dupe. Sve, znači ideš do Beograda? Idem da probam danas kako radi, onim ajde. Što imam što je trižište. Ajde, piši. Uzao sam onaj najbrži. Javljaj se javit ću vam se. Javljaj se nekam u Mijunici povremeno. Da vidite kako idem. Danas popodne idem. Da. Današnji dan 1911. rođenje Rudi Čajević, partizanski pilot, jedan od pionira vazduhoplovstva I narodni heroj Jugoslavije, preminuo 1942. godine kada je sa svog pojačala bas. Tako je, bas pojačala Čajević. Pao. Ba 150 pao na ustaše. Sergej Rahmanjinov, da rekao si pa onda nisi rekao gospodina, si rekao Toširo Mifuena. Mustafu Busuldžića. Nisam. Busulađić, izvinjavam se. Jesi Toširo Mifuena u toku bosanski noći. Bosanski intelektualac. Ja, odličan. To je najbolja vizit karta koju čovjek može imati. Mustafa Busulađić, bosanski intelektualac, rođen 1914. Treba odmah napraviti. Koliko je dobar. E, inače, ja sam juče detaljno proučavao spisak. Ajde ću kasnije, ajde. Ja sam juče svih hiljadu imena iščitao da im kosti ljudi. Imam i omiljene. A dobro, Grand Paul, omiljen mi je Đorđo Slado je pesnik mi omiljen. Pa da, mislim, ko su to ljudi? Toshiro Mifuena, rekao si. Tako je, Toshiro Mifune ili ti Toshiro Mifuena, kako je ovaj, lepo Radmir Belačić njega ovaj, predstavio. Zatim, 1924. Majodrag Petrovic Čkelj! Jedan od naših najboljih jugoslovenskih komičara, može se reći možda i najbolji. Ja sam i dalje u Mustafi Busulađiću. A budi ti u Mustafi Busulađiću. Ako, rođe ako Mustafa ovaj, nema ništa protiv, iako te želi u njemu. Mnogo je dobro. Ali hoću drugu stvar da ti kažem. Čkalja jeste jedan od najduhovitijih ljudi, jedan od najboljih ovaj, komičara Jugoslavije. Definitivno. Pa dobro, u sladu sa svojim vremenom, ja ne mogu na to se nasmejem danas, izvinite. Zašto? Niti smiješ da Čkalja telefonira. Jedi govna. Tebi to stvarno smiješ. Ma nije zemlje. Pa to je Jerry Lewis, mislim, to je baš Jerry Lewis. Pa jeste, on jeste bio srpski, pa, jugoslovenski Jerry Lewis. Bilo smešno kao Jerry Lewis tada. Ali je, 1935. Ali on je, izvini, aj sad, hoćeš, ti nije dobro, u kamionđima je I dalje smešno. Sve njegovo polaganje, kažem, sve njegovo, ono, znači, sve u... To nije Čkalja komičar, to je Čkalja glumac. Ne, Čkalja glumac je genijal. Čkalja glumac je okej, okay, apsolutno. Da, Čkalja glumac, Čkalja komičar je Čkalja glumac je, je vanvremenski, a Čkalja komičar je primazidjen. Pa dobro. Ali je bio neophodna jebiga etapa u razvoju jugoslovenskog humora. Ne može se popeti na nebe, neka ti fale tri letvice. Tako je, tako je. Ne bi danas imali Nešu Bridgesa. A kako bez njega? 1929. Milan Kundera. Mm-hmm. Pa onda 1935. Rođen... Nemoj preko Kundere tako preći, majko mu ono, pa je... Kundera, moj Kundera, Kundera, ja kad sam to čitao u tim godinama, ja sam jako čitao nepodnošljivo jednoće glasanja za SNS. Naravno, nepodnošljivo jednoće na glasanje. Ne glasanje. Da, pa sam onda smešne ljubavi, pa onda... Kako je dobar Kundera, meni. Pa ti, znaš da Goran Marković da njemu predavao Kundera? Mu predavao, jasno. Jasno. Ja si jako ložio na to. Meni to u mojim tim godinama, kad sam ja to čitao, to je baš bilo onako, čitalo se jednom rukom. Pa zašto je odličan. Jeste, on je onako baš, to je, kako da kažem, to je to neko onako, to je ta dobra škola jebaštva. Tako je, tako je. Nisam volao Bukovskog da. Nikad. Ne, volao si više Kunderu. Pa zašto je čist? Bukovski je zabrljan. Jeste. Bukovski Kundera, da. Kundera, mislim, voli čistu posteljinu. Tako je, tako je. 1938. je rođena Ellie McGraw, američka glumica. Predivna Ellie McGraw. Kokan Drakonjac rođen, on je rano nešto baš, on poginuo. Ja ne znam. Mislim, on je posljednji film snimio 69. I ti filmi su mu genijalni. To je onaj nešto zazidani. Pogledajte taj film, kojeg nađete mnogo dobar film. Dejan Đurković. Koliko je meni slatka, ali Megra je ona bila na kraju supruga Steve McQueen-a, jesi? Ne, ona nije bila supruga. Ja mislim da jesi. Bila supruga. Bila je devojka ili supruga. Ček da vidimo. Jel, čekaj, da ona je nju on slatkoć. Pa on nju preuzeo od Roberta Evansa. Ja mislim da da. Je tako bilo? Mislim da je on da su oni ne snimili nekog filma s kontom. Jeste bre, ona je bila. Pa ona je igrala onom onom kako. Ona je žena u Getaway. U Getaway, Getaway ona je žena. Da, a da li ona bila supruga od Roberta Evansa, pa mu je Steve McQueen maknuo kao što je Bog I želeo? Yes. Ja mislim da tako nešto bilo. Mislim, ona se mora na Getaway, ja mislim sa njim. Pa šta ćeš? Prvi put sam je vidio u konvoju, moram da priznam. Da. Tamo je, tu se zaljubio. Koji snimio dosta kasnije? Nije od Getaway. Dosta, kasnije godinu dana, ja mislim, tu I tamo da je razlika. Konvoj neki, da nije konvoj yes, kraj 70. Pa da, ovo je 72, ovo je 78. O, kad je snimio konvoj, konvoj je 78. Konvoj već, Steve McQueen je bio blaženo počivši kad je snimio konvoj. U Steven Kinu umro 1980. Stvarno? Mm-hmm. Znaš šta nekim ljudi mnogi veruju? Da sam ja njegove reinkarnacije. Da znam.
Mnogi veruju da se ne čekaju. Ja kad obučim kombat, mi kaže ljudi, ovdje stimak. Ma ne kažu, no, ti, ako ćemo sad iskreno ličiti, ćeš na Đorđe Balašević, izbog toga ćeš morati da platiš. Izbog toga ćeš morati da platiš. Više ne smijem izlazim ulicu. Ne smijem izlazim ulicu. Više ne prolazim da, svojom ulicom, a ni svojom. Ni svojom. I nemam pojma da, da, ko sam ja uopšte. Dođi ti samo sa... Ove... Stiže Olivera sa, Olivera sa fiskalnom kasom. Olivera sa fiskalnom i otkucati. Ono znači, ličenje na Balaševića u Novom Sadu, kao da otežavajuća okolnost. Ajde si ličio na njegovu Banja Luci, pa ni pojada. Mislim, i to bi platio. Ali ličenje Balaševića u njegovoj osnovnoj školi. A u pičku, mate. 1953. Barry Zonenfeld, američki filmski producent, režisir i snimatelj. Mm-hmm. 53. rođen Oliver Ivanović. Jeste, nažalost, ubijen i no, kako smo čuli... Čovjek čije će ubistvo biti razrešeno kada kriminalna organizacija, integralni deo stranke koja je na vlasti, koja ga ubila, bude sišla s vlasti. Kada ono, kada Lapiovre izgubi posljednji pipak, e onda će... Saznaćemo koga je ubio. Da, saznaćemo koga. Mislim, sad smo saznali i vrlo je verovatno da je to tačno. Znamo koga je ubio, ali će to pravnu potvrdu dobiti tek kada SNS iđe s vlasti. Tako je. Znamo koga je ubio, taj je ubio ga ono što je rekao ovaj čovjek. Da, da, da. Alec Baldwin je 1958. Ove, odličan glumac, sjajan u Saturday Night Live u bilo kom i tu i dožive nesreću, ja bih ga na... E, ali čuo sam da čekam tipa sedmo dete, da dok je tugovo da je ipak napravim še jedno dete. Ozbiljno? Rođena 59. učitav u Žinovima. Prsko je plačući. Pa, plakao je i... Plakao prskujući. Plakao prskujući i obratno. Mm-hmm. Margita Stefanović Magi. Mm-hmm. Ona je diplomirana arhitekinja i klavijaturistkinja grupe Katarina Velika. Jes, svi znamo o klavijaturistkinji. Inače, ja sam Magi zapravo kao klinac prvi put video u onom spotu za milion godina. Mislim da ona bila tu ona. Da, sam sanjaju sa decom ona. Ne, ne, ili ona ili sa ona gde ona? Ona drži dete u ruci. Jel jeste? Nosi devojčicu. Jesi siguran? Da, nešto igraju onako. Jesi me tamo video ili si me video sa one strane duge? Gde si me video? Sad da li ona voda od juče ili se mi sipa danas? Da bi se sad cetio. Čekaj, vidim samo. Ne, ima mi hurići. A da, ja hoćeš da danas pišemo opet. Juče se piše, pa mi se dugo stavi već. 73. rođendan Rachel Maddow, američka politička komentatorka. 65. Božidar Đelić. Mhm. E Bože Đelić, pa da nam je Bože Đelić, šta radi? Sandra Prodanović, poznat je kao Sandra the Afrik. Sand the Afrik. 88. Na, godište. Na, na, na. Madene, ja sam to uživo video. Jesi? I na uljio. Jesi uljio? Evo, za slikanje. Za slikanje. Da, da, Sandra Afrika, evo te. Sandra Afrika je zanimljiva ove ličnost. Jeste, da, zanimljivo Sandra je od Jelene Azije i od Verice Evrope. Pa onda imam, dok li si stigao? 304. umro Marcelin ti Papa. Sad već a gde ćeš posle Sandre Afrike? Sad ima dobri kaljiba. Posle Sandre Afrike možeš samo u smrt. Uh-huh. Razumeš? Umro Marcelin Papa. Asa Butterfield, engleska glumica. To nisam uljio i ne mogu da komentariš. Pa zašto ne bi probao? A pa to je muško, izvinjavam se. Da, da ga nisi uljio. 1900, možda ja se. Možda bi Asa i volio. Ali to sam za pare. Možda bi Asa i volio. To sam za pare radio. Ok, to sam za uživanje. Za uživanje, za dobro, dobro. 1910. umro Andreas Achenbach, slikar. Nemački slikar. Pa onda Anton Simjonović Makarenko. Makarenko! Ej, Makarenko. Ej, 1939. umro Makarenko. On je za... Ovo je jezivi čovjek, Michel de Geldorod. Ej, Makarenko. Kakav je u pičku. Ma, sve preživa velike moginje jezive. Ja, majko, kako izgleda Makarenko, čovjek? A kako izgleda Michel de Geldorod? Nemam Gelderod, ga. Gelderod. Nemam ga. Umrla je Helena Rubinstein. Mm. 1965. Vjerojatno žena koja je imala najveću ovu kozmetičku industriju pod sobom. Jeste, jeste, jeste. U svom vlasništvu. Jest. Lavda Vidović. Znaš da ona osmislila kremu za, ove, za pomlađivanje 10 godina. Da. Kad je imala 10 godina, namazala se i ima nestala. Nešto se desilo? Nestala. Sa 9 godina se namazala kremom svoj za pomlađivanje za 10 godina. I dobila minus jednu godinu. Nestala, čekala. Vratila se čatu jaja. Čekali, da. Vratila se čatu jaja. 1976. Max Ernst. Odličan Max Ernst, ovaj, pogledajte njegove slike, ilustracije i svašta je u školažu. Odličan je Max Ernst. E, Marvin Gaye, budite i vi kao Marvin. Marvin Gaye slabo da ne ubio ga, da ste Marvin. Marvin. Kad je Marvin Gaye? Treba pristiti. Marvin Gaye, jeste ubili su ga, čekaj. Ubio ga bre, čale. Ne, Sam Cooke je ubio, a Marvin Gaye, Marvin Gaye ubio ko? Nije ga niko ubio. On je ubio od kuće. On je, ovaj... Nije Marvin Gaye ubijen? Mislim da nije. Mislim da Sam Cooke ubijen. Sam Cooke ubio Čale u gaćama, ono. Ne Čale. Ubila ga... Ne, Sama Cooke... Čekaj, Sama Cooke je ubila... žena u hotelu na kojoj je naletao kad je istračao go. Ima, e, ali da, ali to u gaćama je bio, da. Pa u čegama, ali ne Marvin Gaye. To je Sam Cooke, a Marvin Gaye je kako on umro. Marvin Gaye je umro, drogi, kažem te. Pa mi je vjerovatno, 84. Death, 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 death,
Ujebem ti život. Kako je umro? Ujebem ti život. I njega Čale ga upucao. A njega je upucao Čale, da, Čale da, upucao. Da, posvađali su mu se roditelji da. I on je uleteo da razdvoji Čalete koji je tuku kevu I Čale ga upucao dva puta. Once in the chest, piercing his heart and then into shoulder. Shooting took place in gay family bedroom. 12:38 p.m. Oh, je, tuga je. A Sam Cook je, šta je Sam Cook? On je nešto u gaćama istrčao. Mislim da je navodno, da li u gaćama bio li go u hotelu u kom je bio izletao napolje. Da, nešto u kokainskom ludilu. A ova je lepo izvukla štoljpi iz rokalaga, tako je bilo, ja mislim. O, majku ti znači, jeziv, da. Ali tako? Da, jeste, da. Da. Ja, vidiš, ti si, ja sam zapamtio njega, ti si zapamtio Marvin Gaye. I to je, tako smo se podelili. O, majko Božja. 2010. Znaš ko nas je napustio 2010. John Forsett. A ko je on? Pa, mislim, ko je Lord Carrington. Lord. Koji nam je donio sve one mirovne planove. Da, da, bez Lord. Bez Lord, znači samo Carrington. Ove, bio je, inače, njegovo pravo ime je Jacob Lincoln Frowned, američki glumac. Bio je veliki, veliki, veliki ovaj, opozicioni tajkun. Koji je sprečavao američku naprednu stranku da donese progres u Sjedinjene Američke Države. Eh, ovako, slušali smo Blur, a je vreme je da vidimo I vremenske prilike. Sema kuku bila kuka na Passatu. Marvin upucu tata. Pa kaže, ovo za 021 sam vam javio I to je čulo moja draga Kanda da neće biti sesa ovih dana, dobro njega ni bilo ni do sada. Mm-hmm. Da li si devojka ili supruga McQueena, sada ti, stara pesma. Da, da, čuvena, da. Pa ja ste sad neko postao sliku, evo, negro, majko moja, kako dobro izgleda. Ja igrao danas. Kako dobro izgleda baka, znači, nevjerovatno je. Preslatke je I danas. Edmond Rostan je napisao Sirana de Bergeraka. Šta ste rekli? Sirana de Bergeraka bio pisac koji je napisao sebe. Ne, šta ste teli, šta si tela da, nešto si čitao sad za ovi... Evo, Luda Prasi, kontroliš izbore na Bežaniji. Čekaj, hoću čujem, I ovo želim da čujem kako će to izgledati iz pera ludog praseta, ali ovi, neko je nahvalio čkalju, pa sam te da vidim za šta. Pa kaže, smešan je čkalje kada zgora sa Miljanićem. Pa smešan je. Kaže, meni je čkalje I sada smešan, kaže, kaže naša dobra slušalica Svetlana Admirka. Jeste bre smešan čkalje, ja vam govorim, ne znam, čkalje je smešan I duhovit I super je I ulogama I naravno ima prevaziđenih njegovih ne, šala, pogotovo one singlice, čkalja telefonira ili šta ja znam. Smešno, nije smešno, smešna je njegova izvedba. Evo, ja to moram da kažem. Ništa nije način, ne, način na koji on nešto izvodi jeste duhovit I dobar. Pauze koje pravi, gegove koje radi, to je odlično. Tu nema, on kad nešto zaboravi treba da se vrati po to, to je fucking smešno. I tu nema priče. Tu to nema veze ni sa vremenom, ni sa ono kvalitetom teksta, niti sa ono. Znači, Bože, koliko je mlađe doban čovjek, čak mu I čkalje smešan. Da. Ne, čkalje jeste, pa jebi ga, možete sad, čkalje jeste smešan I to je to. A je sad naravno ima stvarno. Ja sam mislim da... A evo, stabilizacija nam dolazi, ima I tih baš ono, znaš, ono to... To je što ti kažeš humor koji obeleži jedno vreme I kojeg jedno pregazilo je to. Ja sam mislio da je Sema kuka ubila motika I da je tudi izraz za kuka I motika. Da. Sva što pametno čovjek može naučiti u ovom informativnom humorističkom programu. pa kaže ovako. Koliko ljudi... Gospode, pa firga. Pa koliko ljudi je naselo, nije čudo što Vučić ne može da padne ispod 50%. Mislim, pametni smo larđi, ali... Nije ljudi, nego je sedam. Šta ubedljivo je bilo 100%, sve sam vam povjerovao, ali mi je bilo drago. Pa, ja onda, ljudi koji koliko je dizel danas? Da, ne, meni su najbolji ljudi koji su napisali da smo se porodili. To je nekako najdraže, jel to znači da smo ih ranili? Da, da smo ih ranili. Ne samo naši, da smo ih povredili I smo ih izdali. A za niste skontali koje smo govna kad smo rekli, eto I bit će nekih noćnih termina za ove naše drugare što s nama rade. I kako baš freestyle-ovanje. Puš govnari, puš smo teški govnari, povećamo njih, ali ono naško, meni palo na pamet da kažem, Sonja će ostati malo, eto da počesti studiju, tako to će odmah skontati da zajebamo, tako da bolje da ne govorim to, pa sam se ugrizao za jezik I nisam to rekao. A kao Migi će dobiti noć da radi. Znaš što su nama teli duvale? Sviš kad su nam ono kao možete na FM, ali vi imate od 2 do 5 ujutru. Kao 3 sata radite šta god hoćete od 2 do 5 ujutru. Pa koji ti to neprijatelj može smisliti? Upozi, ovo koja mi hipotetički gora situacija? Da se desi sranje dok ste u dubini rudnika ili da ste na vrhu jako visoke zgrade u plamenu. Ja bih više volio da sam na vrhu jako visoke zgrade u plamenu. To bi više voleo. Više bi voleo. Pa imaš lakše realno više šanse da te spasu, da. Ne samo što imam više šanse da me spasu, nego što bi
što mi je ono ne znam, strašno mi je to da sam tako duboko pod zemljom. Klostrofobičan sam, da, samo nek sam na otvorenom. Pa nek prži ono avion ako treba, nek puca po meni. Pa onda ovako, prednji internetska legenda kaže da kad je Čkalja plakao na sahrani oca ili majke, ne sjećam se koga tačno je ukopavao ljudima i bio smiješan kako plače. I smijali su se na sahrani. Pa da, verujem da je to tako. Mislim... Ovej, kaže ovako, Daško ne voli Čkalju zato što je Čkalja Srbin. Ovej, šta još imamo ovako? Kako možda ga ne voliš, jebate, to mi baš ono naš, mislim, mogu shvatim neke ljude kao nervira. Ono, ali stvarno u svim ulogama je bio dobar, mislim, i čak... E, vidi, juče na Tinderu primetim da sam se mečovao s vašom slušalicom. Opa, ale. Opa. Pozdrav za sve u studiju, Čkalja je smešan. Pa jeste, da. Bože, što koliko dobrih ljudi ima među našim slušalicima. To nije već sa dobrim ljudima, to se ti glumi što sam u Šangaju. Sad ćemo mi dokazati da to nije tačno. Idemo na Stocktona, Idemo na Stocktona. Da vidimo mi Čkalju, ovaj, da nađemo neku Čkalju. Čkalju, nemoj im pusti Čkalju, molim. A neću samo da čujemo, jel ima. Oj. Čkalja telefonira. Srčinguje, ali teško, ne, nije ga prepozna. Ajmo, gledaj folder. Idemo u folder, da. Idemo u folder. Šta ti daj mi ideje, sve je normalno, koji meni je. Pa što mi ne daješ ideje, šta fali? Što da mi ne daješ? Sad ćemo vječiti dokaziti, tako što će sve random pustiti Čkalju i ti ćeš se smijati. Sigurno. Pa smeću se od muki. Ovaj. Ne, aj, oj, dobro. Znaš koji je, imam Čkaljinu singlicu kod kuće, ja sam zvezda narodne estrade, a na B strane... Ja imam Čkalja telefonira. Ja sam, onda kaže nešto, skupljam milionče na banci, nešto na knjižicu, stavljam milione. Da, jeste. Dobro, nije on pisao to, nekomu napiše sranje. Nema pod C, nema CK, nema CK. Skalje, dobro. Nema, dakle nema. Dobro, aj priči ti nešto. Bolje da čujem, pa, bolje čujemo kako nas vreme čeka za vikend. Vidi, nešto se mimo svih pravila i očekivanja razvedrava. Jako mi je čudno to sve, ne znam što se dešava. Ono, izgleda će biti dobar najlon. Viđi pa? Pa ne, ne znam. Vremenske prilike I neprilike, profesor dr. Jugoslav Nikolić danas kaže sljedeće. Sigurno jučer što izgledao, jučer baš ono... Mogu imali da mu update u sliku, mislim, malo ima to... Šta je Rečko napravio, danas Rečko što god napišeš kao bude tačno. Pa izgleda bude tačno, da, da, svi pogađaju s dobro fazom. Dobro fazom, svi pogađaju 13 stepeni u Subotici, Sombor 11, Novi Sad 15, Zrenjanin 14, pretežna oblačnost je svuda I u Kikindi, I Banskom Karlovcu, I Loznici, I Mitrovici, I Valjevu. Temperature su tu, ono, 11, 12, 12, 15. Što se tiče Kragujevca, Smederevske Palanke 15, Veliko Gradište 12, Crni Vrh 9, pretežna oblačnost svuda. Negotin 12, Zlatibor 10, Sjenica 8, Požega 8, Kraljevo 14, Koponik 3, Kuršumlije 1, Kruševac 16, Uprije takođe, Niš 14, Leskovac 15, Zaječar 18 stepeni u 8 ujutru. Ne znam, ovdje gari piše kiša 3 dana za redom. Vranje 15, šta kažu? Je pad temperature. Temperatura, ono... Konsultovat ćemo I moj iPhone-ski, iPhone-skog Jugoslava. Kod mene stoje ozbiljna kiša, znači ne ona jedna kap, nego ona... Znači, nedelju da pada temperatura na 7 stepeni. Da, u nedelju će biti dno hlad. Da. Kad će ovdje kao da počne kiša, nemam pojma. Uglavnom, šta god da bude bilo, izađite na izbore I nagovorite što najmanje dvoje dizađu na izbore. Dakle, 3, troje. Čekaj, sad nije sve jasno. Da. To je kolektivna halucinacija. Alarm sa mlađom I Daško. Svakog radnog jutra od 7 do 10. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. Foka peva. 8:30 je, ulazimo u drugi sat. Evo, ja sam random. Evo, da ne kažeš da sam nešto nameštao. Čkalja, fudbalski menadžer 1971. Evo, može? Vidimo dalje smiješno samo, da ne bude kao ja sam ovo, ja sam ono, možemo da ga poslušamo, da vidimo šta kaže. Imamo li izbor? Pa mislim I ne imamo, ali ajde da ga čujemo. Miljane, daj mi Maderu, molim? A to je Madera, alo Madera, daj mi Miljana. Šta zdravo? Kako te nije sramota? Zašto se ne javljaš? Miljane, si ti u Maderi. Uzmi salvet I piši. Da me posle kaže kako si zaboravio. Piši. Našao sam ti bek. Gde je igrao? Ja mislim da igra u velikom šiljegovci Globoderu.
Ja, a ti sad na cijelu nije ti smešno. Kako je smešno? Fenomenalno. Slušaj, s njim možeš da rešiš. Gloganj kod čmeglje ti je smešno, a kad to čkalja kažeš onda nije. A kad ti kažeš onda je smešno. Prekidem. Znači čkalju, vređeš čkalju u mom prisustvu. Ne, ostavi, ja sam da krenuo sam baš da umirem. Pa nisi krenuo već, nego si namerno, nećeš da se smešno. Oću, evo nastavio si. Može, ja sam baš. Bio smešan moment, nećeš da priznaš. A ko je bio smešan moment? To kad je rekao to izmišljeno mesto. Izmišljeno mesto bilo smešan moment. Pa jeste. Smešan je bilo smisla da je tu piši. Realno. Što ga ne vidiš. Realno mi je, ovo nije ovo je video. Ovo je video, jebi ga, tako da ono, znaš, nema. Ali ti si odlučio da kaže da čkaj. Pa nije, uzmislio da je tu piše smješni od Šiljegovca. Da, znaš, opet će biti da smo se posvađali, neću, ne ulazim, možda, ja ću kod kući slušati sa svojom ekipom čkalju. I ima da se radi. Da se provedemo, a ti sedi kući i mrgodi se. A ti se ljuti kao hoćeš, ili ne možeš da nećeš da prihvatiš veličinu jednog čoveka. Ima moći da mlađe iskreno umire, Daško prevrće očima. Natero sam Ćaleta, Kevu I sestru da glasaju za Moramo, tako da je to troje I očekujem neku nagradu. Ludilo u nedelju. Biće nagrada. Nagrada će biti u tome što će Zeta, biti drugog kruga. Nisam uspio da nagovorim jer je zakleti abstinent, ali on polako omekšava. Možda do nedelje poklekne I glasa za 2-9. Bravo, bravo, bravo. Pa kaže ovako, mlađe vremenske prilike meri po Nelonu, zaista najbolji čovjek. I ne kažem se ovo samo zato što je 1. april. Dobar geogeser, ubacujem u Njujorku na 150 metara lokaciju, spavaš li mirno dale, a tamo sam bio još daleki 89. A u svakom vam čast. Ne, spavam mirno po dva geogeser. A ti furaš geogeser, si probao? Probao sam, da. I šta, nisi baš dobar? Nisam vremena se, samo znaš što, nisam dovoljno putovao zbog toga. Nisam još gledao. Ne, nego nisi dovoljno, nisi dovoljno. Samo sam ga probao, nervira me, ja bi to na kombi. A ja ne bi dok nijedem u Ameriku. Ja bi to na kombi. Šta mi stavio u Ameriku pa da ne znam, znaš, bolje. Ove, pa onda ovako. 2017. isto aprila, mada ne prvo kada sam prešao na drugi posao, pa me sve neka seta uhvatila dve godine, kasnije sam se tek vratio kući. Jebite se kuranje. Prekaljene moje. Ej, moje prekaljene kuranje. Ej, kvarudijani, ej, što vi što naslušate. Da. Ej, dođu tako neka vremena, tamo mislim da Daško sve zna, a onda mu čkalja nije smešan. Neke stvari se ne praštaju jednostavno. Ovaj Čkaj I Milje su smešni, Čkaj I Milje su smešni, mogu da daju časove onim Englezima iz Monty Pythona. Da, je tako bilo u tekstu. Ovaj pa onda ovako ovih dana gledam I Ljubav na seoski način, pa Čkalja je show. Ne, Ljubav na seoski način nije loš uopšte. Ljubav na seoski način je dobra singla. Ja imam Čkaljinu singlicu Bonasera Gospamicu. Daško ne voli čkalju, zašto je čkalja smešan sirotinje? Pa to je to. Ja bi mogao da poučim tu paralelu. Vrlo ovako. Ja sam sad teo da kažem da čkalja ima jako koren dlake I da ga zato ne voli. A ne I nije, jeste, čkalja je sirotinska. Ja volim čkalju glumca, čkalju komičar. Nije mi, znaš šta si rekao? Čkalja je glumac I čkalja komičar. Ali čkalja glumac je dobar glumac. Čkalja glumac je čkara komičar, jer on najčešće glumi u komediji. Pa dobro, kako ti kažem, kada... Reći da, to ti kao da kažeš... Kad igram film gde on jedna od uloga, mi je sasvim dobro. Kada gledam njegove te kao varijetetske nastupe, kako se to tada zvalo, to mi jednostavno više nije smiješno. Nije ti dobro ni vesel, ne vesel reći ti nije smiješno. Pa nije mi smiješno, ja bih izvini stvarno. Nije mi to više. Mislim, razumijem ja vrednost toga u istoriji komedije. Ali ne mogu se smijem. Dobro, ne mislim da ćeš umreti od smeha. Smeh je ono, kako da kažem, nevoljna reakcija. Ili ga ima, ili ga nema. Ono, okay, Evo sad se nateram sad iz poštovanja. A smiješan ti je dođe dva, tri zeca, četiri zeca, pa ti onda pređe. To je smiješno na jedan, na, kako ti kažem, ima isto neku trash vrednost. Pa isto kao što ima trash vrednost. Nema trash vrednost. Nema trash vrednost, ali moraš da se vratiš u epohu I da smeši iz epohe. A ne mogu, kažete, mlađo, smeh nevoljna reakcija. Aj, u epohu da mi probaš Đoku, pa mislim, treba da Smeh je nevoljna reakcija I ne možeš da ga izazoveš, ja bih ga. Dobro, u pravu si, naravno. Znam da ne možeš da ga izazoveš, ja te učim u ovdje 100 godina, a ti nikako da ga izazoveš. Možeš se potrudiš, trebalo da se potrudiš. U redu, vidim je što ti fali, znači tebi definitivno fali, zapravo ti čkalja fali u životu I to je to, ti je bio kompletna ličnost. We all need čkalja. Tebi to nedostaje, ali dobro, u redu. Mlaci još ima. Pa onda ovako. Idemo dalje, ljudi, nemamo novine, tako da, ove, a I predizborne tišine, tako da ćemo pričati o izborima. Naravno, samo jedino o tome. Hvala bi da čujem vaše mišljenje, jer ga vrlo uvažavam, šta mislite u čuti, meni se sviđa Moramo, ali mi je on užasno mutan. Ne znam što mi, mislim, ko vole njegove medijske nastupe. Imam u njemu, iskren da budem u njemu, ima nešto usiljeno I onako malo, kako da kažem, malo fake, ali, mislim, on je samo jedan od ono, mislim, nije ni blizu najgoreg što se nudi. Ako je on u paketu, sam, mislim, kao, ja znam, ja poznajem lično. Znači da je fake, meni se on više čini da je, ono, da je neki onako snalažljiv tip. To tako imam osjećaj, što mislim da uopšte nije loše. Reči ti je hrabar, to stoji. I to je u ovim momentima, u ovoj etapi borbe, to je više nego poželjno
i dobro. Mm. A ovaj nešto kako ti kažem, ja imam neki utisak da se malo da malo da mi malo prodaje cepter, da je malo da je malo snake oil salesman i da ima nešto to ima nešto od prodavca polnih automobila u sebi što meni onako malo. Da, da te pogled. Malo mi to je ovaj, to ono što, znaš. Pali mi neke lampice, ali ovaj za sve automobil pitanje. Da, ali je mislim to lično moje mišljenje, ali možda nisam pravo. A s druge strane, ovaj mislim dobro dobro radi u trenutku, mislim. Kako ne, bre, ono. Pa mislim ono naj kako rekao najrečitije od cele ekipe i ima drskost bre na kraju krajeva. Uglavnom pozicija se sastoji od nedrskosti, razumeš, a on je ono ima da, drskost. Da, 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 da. Obavio je ogroman zadatak pa, on ima ovaj gostovanje kod Marića, da opisao pod njime. Tako je. Tako ono, ja mislim da ono moramo udonelo bar 2% glasa. 100%. Ne bilo kom nivou. Ja mislim. Znači, da, ljudi koji ne primjeni su politični. A znači da kažem, kao zašto mlađi ja smo kao propagirali moramo. Zašto mislim te ljude lično poznajemo. To je politička organizacija u kojoj mi imamo ljude s kojima znamo više od 10 godina. I znamo da ti ljudi nisu nikakvi ono kako da vam kažem, mislim nikoga ja ne mogu da vam garantujem da nas neće izdati za jebati i ostalo. To ne mogu, nemam ono kako da kažem nemam čime da potkrepim ne moramo im pružiti šansu da nas razočaraju da gledam da, naš, tako ono, tako pružimo im šansu od svih ljudi kojima želim da pružim šansu tako da me je. Razočaraju želim da me razočaraju oni za koje znam da sam se na nekoliko nekoliko puta sam sa njima bio na istoj strani barikade i to je bilo dobro. To je bilo dobro. Drugo, ta organizacija, govorim prvenstveno, ja kad kažem moram da mislim na Davin Beograd. To je prava pravcijata, moderna grassroots organizacija koja je na terenu izgradila svoje ime i svoju kakvu takvu znači onako infrastrukturu pokreta. I jednostavno njihova evolucija u to što su danas je bila potpuno prirodna i bila je onako kako da kažem mislim, kao tu su ljudi, to je nešto najbliže mojim shvatanjima, mislim, a da može da prođe u politički mainstream. Tako da zbog toga, mislim, znate da mlađi, sve što, mi kad grešimo čista srca. Nama nikada niko nije platio da kažemo nešto. To mi bi dalje glasili jedini ljudi koji su nama nešto platili, ste vi. Znači, kao morate razumete, kao... A ne, nešto, nego, mislim, Bože, ja ne mogu se izvinjam za ono kao za mislim, ne, ali, mislim, imamo vreme plovi, jebate. Pa da, ali hoću ti kažem da se... Bilo je časno glasati za Sašu Jankovića 2017. Tako je. Bilo je jedino moguće. Naravno, da li je to bilo, mislim, kako da čovjek nije osvojio dovoljno glasa, o čemu mi pričamo? Nije osvojio dovoljno glasa i to se završava cijela priča. Sad ćemo vidjeti što će biti. Ali hoću da kažem, ja bih recimo volio da ljudi koji su to kao levi, zeleni, ovakvi, onakvi, koji naginju tu stranu, bi volio da u prvom krugu ipak glasaju za Biljanu Stojković, a ne za Ponoš, a evo i zašto, jer bi volio se prebrojimo. Tako je, pa znaš, da. Mislim, kažem, prvi krug je tako izborni sistem, tako da možete glasati za bilo koga ko nije Vučić. Ko se glasa za Bancija, za Mišu Bacića. Nemojte! Ne, kažem, ono, ali kažem, možete, ali nemojte, nego glasajte za ono što vam najviše liči na vašu ideologiju. I onda čisto da vidite koliko imate uslovno rečeno isto mišljenje koje zemlje. Zato je to možda dobro. Da. Zato iskreno glasajte onom što najviše liči na ono što kako vi želite da društvo izgleda. Biljana Stojković je mnogo bliže mom idealu društva Zdravka Ponoša. Zdravko Ponoš je ipak vojno lice za početak. Što je za mene meni užasno. Što je meni znak stop, da. Ako ništa drugo. Da. To sve, ono kao uslovno uzeti, kao da Zdravko Ponoš je milion puta bolji čovjek od Aleksandra Vučića. Sa svim tim svojim manama koje meni odgovaraju. Tako da mislim, vrlo jasno. A kažem, kao, ja ću glasiti za Biljana Stojković zato što želim da... Volim da ljudi koji su na toj kao strani glasaju, da vidimo, čisto imamo koliko svima. Informativno, da znamo. Da znamo u kojoj smo ekipi. Glasajte za porno Lalu zato što je on jedini pravi kandidat kruga dojke. Alarm sa Mlađom i Daškom. A bila ova drugarica Sandra i u terenju noći, prije toga Pulp koju smo pustili, ostao mi ovaj, sa liste juče, ponovili smo, gotovo isto vrijeme smo ih pustili i juče. Mm-hmm. Što neko reče, baš treba da vam se zahvalim za ovu pesmu, juče ja nisam stigla. Ove, kao da si znao pa ponovio ne dajte se ljubi vas kata dobre pesmo može dva puta se čuje šta se toka to zla, toka to zla. Mm-hmm. Ove, 27 godina sam član DS-a pre toga sam bio simpatizer nikada za ove tri decenije nisam imao toliki stepen slaganja sa političkom opcijom kao sada se ne davim u Beograd. Tim rečima sam obezbedio 10 glasova ljudi koji nisu bili sigurni da li će uopšte izaći na izbore. Bravo. Kaže naš dopisnik sa Ibarske. Bravo. Pa kaže, juče gledam Stojković kod N1 sa Boškom, zametnicom, poksom. Žena pokidala, oduševila me. Kao da sam govorio kroz njena usta, kaže Sali Spančeva. Pa jest. Kaže, šta ako Ponoš ostane malo kratak za pobedu u prvom krugu zbog Biljane? Ako se to desi, to ćete svi da me jebete. Pošto ako zgovorimo, ja sam kriv i doćete da me jebete. Kad jebete, Daška da zovete. Tako je. Mislim njega da jebete. Ovaj,
Debeli ne volim Čkalju, nisam iznenađen uopšte. Pa ne onda nisi iznenađen da ja... Volim Čkalju, meni Čkalju je divan čovjek, ne volim njegovi, njegovi fazoni mi nisu smešni kad, kad priča fazoni, šta da radim, izvini. A to ne moram jedno sad da kažem, ajmo sad dali da, da, da nešto isto objasnim u Čkalju. Moram sad, ovo sad stvarno nije, da prošlo mu je danas rođendan, što ga pivaš, pa majko mu, pa nije on pisao to. Pa sve jedno. Pa jako je važno to. On je glumac koji izvodi. Tebi se sviđa koji izvodi. Neki scenari su ti dobri, neki scenari su ti manje dobri. Kaži, volim da on gledam Čkalju u igranim nije, filmovima. Pa Čkalju kad izvodi skečeve i varijetetski program, veselo večer, kad, kad je neko, u show programa ga ne volim, nije mi smešno. Da, neko je pisao to, zato ti kažem. Evo, sto puta vam se izvinjamo, molim vas, oprostite. Ma ne, treba da ga voliš, ok, ti si cool, jebi ga, on je sranje. Šalim se, ovo, ovo je sad karikiram. Ove, Sandra i Zana ni manje imaju sličan mazni glas. Ima, Sandra je odlična, tako se zvala pizzerija na limanu. U kojoj e, danas je, danas je izborna šitina. Izborna šitina, to kad su loši izbori. A što neko reče, kaže, pa ima, realno ima za koga da se glasa. Pa naravno. Verovao sam da ću morati biram između Vacića, Vučića, Bočka, Zanoktice, Poksa. Pa ne. Da, onda bi bilo stvarno za, za ono kao za, za bojkot. Ne imaš, ja ima nešto što liči. Znači, on kao, nemamo više luksus. Slušaj, ljudi, pazi, imaš desničari, konzervativno. Desničari. Imaš levo, imaš pa da biraš šta hoćeš. Desničari kad se pojavi, oni, oni, oni ne kukaju kad im se ne pojavi nedovoljno naci kandidat. Nego kažu, dajte za minimum mraka da glasamo. Želim da povučem društvo u prošlost, jer je moj ideal društvo u prošlosti, dajte mi bilo šta što ide na tu stranu. Znači u fazonu imamo ono kao, kako ti kažem, ima, ne, idem u Suboticu, nema voza za Suboticu. Ma ne ima traži. Voz za, nemam pojma, da. Sombor i da. Ima voz za Kruševac. U koji ćeš voz da uđeš? Tako je. Razumeš kao? Je on uđe. Pa uđe u voz, da. A ima i on mi koji smo znam, nema da Subotice, da. Neće nikad dovoljno. Da, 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 da. Idi u Sombor, bliću, bit ćeš bliže Subotici, kako ti kažem. Da, nemoj, ući, ne, nemoj ostati na stanici i pogotovo nemoj ući u onaj za Kruševac. Tako je. Znači ako ideš u Suboticu. I to je, to ti znam, ovo, inače, poruka za nezavisnu Vojvodinu, ne znam. Naravno, i protiv Čkalje koji je iz Kruševca. I protiv Čkalje koji, zato mu nije usmeješ na Čkalje iz Kruševca. Zna se, zna se, da, da, da. Kaže, ovaj, gledao sam reč na reč sinoć, glasat ću sam, moramo, glasat ću za njih iz ličnih razloga koji vi. Kaže, ono što je učer pričao Zelenović o debati u spoljnoj politici je stvarno užasno i nadam se da će se i moramo isfiltrirati posle izbora, ne. Jer ne njima ne treba tako široka koalicija. Meni je isto žao što je u tome Zelenović, ali jebi ga. Mislim, da, on je to najdesnija stvar, apsolutno. Ove, ali jebi ga treba, znaš, njima je trebala njegova, ove, jasno je zašto uradili, da bi mogli da prošire stvar sa Beograda na koliko toliko republiku, treba im je neko sa kakvom takvom infrastrukturom, i to je sa, on sa svojim šabačkom ekipom i ovim Dupeom i ovim, kako se zove, ovaj ostali iz DS-a, iz zaklanog DS-a, je to mogo da im obezbedi. Mislim, imat će to svog, ovaj, Zelenović ipak nosi neke glasove, makar u svom kraju. Tako da, ono, i projekcija, evo ono što su oni što su govnarski uradili, mislim, kako ti kažem, ovo objavljivanje, ako postoji izborna tišina, koja je po meni jeste glupa, ali kad postoji, postoji, razumeš, kao ono isto što, ako smo se dogovorili da su neke stvari ilegalne, ilegalne su dok ih zakonom ne učinimo legalnim. Da. Ako smo se dogovorili da postoji izborna tišina, onda molim vas poštujte je na, na onom gde se, ovaj, kako se zove, za šta je propisano. Na internetu ona zapravo, vidio sam da ona zapravo na internetu zapravo nije. Nismo mi sad prekršioci neki nevjerovatni buntovnici, nego stvarno se ne odnosi na internet. A mi nemamo nacionalnu frekvenciju, nemamo uopšte nikakvu zemaljsku frekvenciju, tako da mi stvarno, ovaj, mi svi na internetu smo ti otprilike u nekim međunarodnim vodama. To je limbo, znaš, jedan. Pa da, mi smo u međunarodnim vodama. Kao, tipa, mi smo sad u isto vrijeme, pošto su ovi kao, znaš, to tehnički, ovi naši serveri, ovako da mi kolamo, ljudima da ušiju preko Holandije. Da, a tamo nisu izbori. Tako da su odlučili da se to kao, znaš, to ne podleže. Ali ovo što su oni jutros objavili, taj Ipsos, ko je strategic, ne znam ko je objavio, čekaj da vidim ko su ti Vučić 1389%, a svi ostali 2%. Da, ali to njihovo, ovaj, samo da vidim tačno ko je. Ipsos, pa da, naravno. Pa te kao, objavili su to neke, po opoziciju defetističke prognoze. Vučić 60%, Ponoš jedva 14%. Biljana naša 5%, ovi ostali u domenu statističke greške, nemam pojma, onda isto ove parlamentarne liste kao SNS 51%, ostali da se podele svi ostali. I tako neke prognoze, mislim, evo neke i tako, mislim, to vam je na nekom uzorku. Izlaznost su procenili na ispod 60%. Pa, ljudi, ajde da pretjeramo izlaznost preko 60%. Da. To je jako važno. Mislim, time stvarno, ok, onda što god bude, bit će, znaš, mi time povećamo legitimitet izbora. Ali nama i treba, mislim, ljudi, svaka vlast ne voli veliku izlaznost, pogotovo loša vlast, pogotovo vlast koja je u fazonu, njima cilj da zapravo što manje ljudi im treba da zastraši potkupe. Jer to skupo je, to je drndanje. I sad ako oni su najsrećniji kad ljudi ne izlaze na izbore. Zato što izbori uvijek uspevaju. Koliko ljudi izašlo. E pa možemo jako da im pokvarimo planove, a za Beograd su se stvarno ozbiljno zabrinuli. Stvarno. U Beogradu je,
Znači, ako bi mogli da biramo otprilike ono šta bi ja od ovih izbora najviše volio, šta bi mu činilo dosta srećnim čovjekom i smatrao bi onako otprilike nekom vrstom uspjeha, bitkom dobijenom, bi bilo da uzmu Beograd, da uđe opozicija u značajnijem broju u parlament, da može tamo da, da može tamo da ne bude jednostavno učutka na njihovim majmunskim urlanjem. Da jednostavno kada, kada dođe tamo, znaš, kada, kada, kada opozicija utere u taj parlament 100 poslanika, da kad se 150 dere, da 100 može da im vrati, razumiješ, da, da uzme pištaljke i da, im, i da ih ono, razumiješ, nadglasa. I da bude drugog kruga. Neka ga ovaj dobije, ali neka, znaš, neka, neka bude onako, neka, neka, neka bude drugog kruga. Pa neka ga ovaj dobije u drugom krugu, sa ne znam kakvim ono. Ali mislim da, da ne, ne, znam, ne znam da sam nerealan i da, da li sam ono, I may be a dreamer, niste, but I'm not the only one. Pa nije to, nego to je normalno, daj da vratimo neku ideju o, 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 o izbornom procesu kao ono da. Mogućem. Znači da se vrate mogućnosti izbora i, i da, se, da, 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 se, da se vrati smisao igre, mislim, izbora. Da. A ne ono da bude ono da iznova ne izlazimo iz kuće, ne glasamo i čudimo se ono zašto nam je ono teško. Da, internet portali ne podlažu, ne podlažu internet, znači internet portali, znači mediji sa zemaljskim frekvencijama, štampani, elektronski mediji sa koji imaju frekvencije, dakle televizija i radio i štampa podlažu izbornoj tišini. I u tom periodu je zabranjeno prekomerne stranaka i objavljivanje prognoza. A ovi govnari su danas da, te prognoze... Da, ali vremensku prognozu danas objavili. A mi smo na internetu ne brinili. A i Jugoslava, to ništa ne redi. A i netočno. A i netočno. A i ovi su, razumiješ, objavili prognoze na zvaničnim medijima. To je izašlo na naš kao, mislim. Tako da je to... Mada i oni uvijek nađu. Znaš, onako, za sve njihove svinjari oni nađu neku vrstu ovaj, opravdanja i, i neku rupu u zakonu. A ja sam proučavao spisak od 1000 pa mogu da pričam. Ajde, to, to moj, to obavezno, obavezno. Alarm sa Mlađom i Daškom. Da spinem, čuva spisak. Pa gledaj, mi hiljadu imena, mislim. Moram ti kažem, osim ovog... Sad jako čudno, ja sam učin, znaš, moje zaprepašćenje za Čombeta. To mi je nekako razočarenje. Ja znam da je on desničar, on je radio, imao neći pot na krovu Spensa za DSS svoje vremeno. Da, da, da. O SPO je bio. Mislim, on je lik te monar, znam da on monarhista, recimo. Da, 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 da. To znam. Ali ono kao, to je jedna stvar, a podržati Vučić je druga. Druga, stvar. Tako je, tako je, tako je. Ja sam mislim da ja u mom onom koordinatnom sistemu ljudi koje ne volim, ovi ti kao monarhisti, to popolno, to na drugi način ih čovjek ne voli. Da. Znaš, da, jednostavno da. Naprednjaština je oni su svinje i govna. Razumeš? Oni su svinje i govna, svi do jednog. Svaki član, svaki njihov glasač je svinje i govno. Boli me dupe šta će mi neko reći za to. To su takvi ljudi. To su jednostavno tak, to, to, to je ljudska pogan. I boli me dupe šta neko misli o ovom mom mišljenju. Jednostavno tako ih doživljavam i to je kada se njima prikloniš, to je za mene nešto ono sramotno preko svake mere. Pa naravno. I onda gledam sad spisak od 1000 ljudi. Naravno da je sramotno. Ja mislim, sramotno, da je sramotno. Sramotno kao ne, ništa svinje drugo. Govno, ali mislim da je baš sramotno. Ja mislim da su svinje govno. Ja mislim. Da Polim me dupe. Ne treba ovi. Tako, pa, to, to je izraz kojim ih opisujem da bez, da se mnogo, okay. Bez da se mnogo dalje trudim da, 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 da biram okay. Reči. Ali, ali definitivno je, je sramotno. Zato što, znaš zašto? Sramota, zato što, ljudska, što, ljudska ja sam ti reći zašto su tebi bliži monarhisti i sve ovo, iako si ti potpuno zvrza. Zato što... Zato ih više razumem. Zato što je i neka ideologija. Da. I onda to ovdje nije, ovdje ideologija ostanka na vlasti ja tužno, po svaku pazi, cenu. Tužno mi je čak i kad iz tog, tog visoki plafon monarhija Ravna Gora Tabora da. Neko pređe kod ovih čistih, da. Običnih prasaca. Da, da, da. Razumiješ, to mi je nekako onako, to mi je... To mi, je, to mi je nekako... Zato što tamo, ne, zato što tamo im, imaš osjećaj da postoji nesu, neka čast. Tako da, ima, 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 ima da, etos. Da, ima etos, svoj, ima je. Zakon, ima kanon. Yes, yes, a SNS tako. Nema kanon. Nema, nema. To mislim, je čisto oportunizam i to je. A što je najgore? Opet ni to nije skoro stačno, jer ipak da. SNS jeste desna stranka. Yes, nemojmo, da, nešto, ima, da, da, da. Toliko ima ideologije. Ali ideologija nekako više ta skrnavost i, i, i secikestvo i razbojništvo i, i, i halavost i bukvalno pa beščašće. Da, tako je, tako. Beščašće kako se nikad nije viđalo. Mm, to je, to je, to je, to je, to je, strašno, znači, to je ono i negacija svega, antilogika, ubijanje pečenjarstvo. To je jednostavno, kako to je, to je bukvalno, njih, njih, njih ne možeš nahvatati ni na što. Njih ne možeš uvatiti na ono kao, a kad si juče ovo, onda, a ili kad si ono što, oni su imuni su na,
oni su jednostavno imuni na logiku, imuni su na čast, na sve ono što bi normalnog čovjeka moglo da pokoleba, da ga zaustavi. Ljudi koji imaju, koji angažuju armiju navijača da im rešava problem, znači nema razgovora više sa njima niti o bilo čemu. Tako to je, vrlo je jednostavno, mislim, znamo. Znamo u čemu je znaš, problem, znamo koja je razlika, znaš, znamo sve, sve nam je vrlo jasno. Zašto je dobar Marko Kešelj, sportski radnik, četiri sportska radnika sam našao na spisku, radio sam tako male statistike, ima dosta sportskih radnika, što mi je dosta, onako, baš me onako potreslo je, na tom spisku ima dosta ljudi koji su u nekim tim, tako da kako da kažem, organizacijama za pomoć, nekim, ono, neki defektolozi, neki udruženje i osoba s hendikepom, to mi je tako, znaš kao, kako je to nekako... Da. To ste našli da iskoristite. Znači. Da, jeste, to je znači. Udruženje osoba sa hendikepom iz Vršca podržava predsjednika Vučića. Zašto ga podržavate? Znaš, koja je vaša potreba? Koja je potreba ovog, ne znam, ovog, kako se zove, onoga, Pagonisa da podrži? Koja je, znači, super što na ovom spisku nema, osim, prvo što je 97% ljudi potpuno nepoznati. To su joj tako nekako ono, čuveni, ono... Dragan Petrović, pa da, ono, čuveni... Udruženje paraplegičara Banat, recimo, da. Razumeš, a ispred njega to je Nenad Krbovac, znaš, pa ne znam, tako neki Milan Jelić slikar, pa onda, znaš, ima, većina ljudi stvarno, za svakog 30. si čuo, da, ili možda ređe, da. A onda kad pogledaš šta su ovi za koje nisi čuo, sve tako nešto, znaš, nešto budžetsko što onako zavisi od... ta neka, posebno mi je tužno kad su tako ta neka udruženja koja zavisi od milostinje države i onda kao oni na taj način iskazuju zahvalnost tipa hvala vam što nas niste ostavili da sa u kolicima probušenih guma giljamo kroz blato. Yeah. Znaš, kao, hvala predsjedniku Vučiću za ovo. A mogu nas je sve, ono, mogu da mi svima izduvati gume na kolicima, a nije. Da. A ne samo to, oni možda i napravi pred izbore i neku rampu. Znaš. A da, divan je. Uradi on kako nešto, da mu ne zahvališ. Kako da mu ne zahvališ. Mi tuga kad vidim korišćenje toga svega. Jeste, to je baš nečasno. Svi paraolimpijici, dvomila paraolimpijaca i tako ono. Pa onda, znaš, ali onda na svaki, ne znam, Ljubiša Ristić, pazi, taj čovjek bi trebao da, taj da ima jedan atom ljudskog u sebi, taj bi se pokrio ono stajskim đubrivom i čekao da umre od starosti. Da. Ognjen Amidžić, pa ne znam. Dobro, to njega, Željko Samardžić. Pa što, meni je super što na ovom spisku od ljudi za koje sam čuo nema ni jedne osobe koju smatram dobrom i časnom. Ni jedne. Da. Ni jedne. Kaži, bukvalno, moje jedino razočarenje na celom spisku je Čombe iz Amajli. Da. To mi je ono kao tipu, što si tamo završio? Da. Znaš, što će ti, što sa to? I to mi je bukvalno, pazio, cijele te, od hiljadu ljudi, hiljadu ljudi, znači kaže ti, oduzmem te neke tužne slučajeve koje mogu samo da me rastuže i ništa više. Od ljudi za koje sam čuo, sve sam ih svakako smatrao stokom. Tako da ono, apsolutno mi je, ovaj, znači, kad ono pogledam, drag mi je, recimo, Đorđo Slado je pesnik. To je, to niko ne zna, nema, znači, imaš 400 ljudi za koje ono... Možda su ljudi izmišljeni. I to, mislim, zašto, ne, recimo, zašto bi Slado postoji, mislim, zašto misliš da postoji? Da. Zašto bi postojao, recimo, ili zašto, kao, ko može da provjeri da li zaista postoji Nenad Živkov? Da. Znaš, ili kao, čuveni, recimo, Nebojša Mandić kostimograf, mislim. Da, ili se pročitaš kao Mladen Urdarević. Pa, bukvalno ono. Radio voditelj. Pazi ovo. Slobodan Branković iz Balkanskog saveza atletike. Mislim, ono, šta iz Balkanskog, šta ono, gari da izlači belu liniju. Mislim, šta? Pa, evo, ga, mislim. Smilja Tišma, udruženje Jasenovac. Pa onda, znaš, kao, to, kao, to smo kupili nenormalni legitimitet kad imamo ovako nešto. Da. Onda, znaš, recimo, ovaj, ej, čuveni Slaviša Čurović komentator. Eto, se, pa, osnovna škola, Slaviša Čurović komentator. Išao si u komentatora, da, odlična škola. Naziv Sejdi. Da. Naziv Sejdi. Naziv gljiva nikad da. Neće. Ne, mi stvarno, izvinjujem, svaki ono musliman Bošnjak koji podrži Vučića, šta s tobom nije u redu, čoveče? Ono? Šta s tobom, čoveče, nije u redu? Koji ti imaš, koji ti kvar imaš u glavi? Nije, se pitaš koji ti korist imaš. O tome se radi. To mora biti neka korist. Da, verovatno da. Nema, tu, kao ti stalno pokušaš, ti malo tu mešaš babe i žabe. Stop mixing grandmothers with frogs. Dakle, oni nemaju to, oni jednostavno imaju korist. Svi ti ljudi koji su njega podržali, nisu ga podržali iz ideoloških razloga, podržali su ga isključivo zato što imaju neku korist od toga. Koji stepen i koliko su dobili, kolika je ta mrva koja je od gazde pala, pa su oni dohvatili, to zavisi, od toga zavisi puno. Mlađu, direktor pozorišta Pinokio iz predsjednika Vučića, pa je dosta važno. Pozorište Pinokio. Kao i Vesna
Burojević iz Muzeja pozorišne umetnosti. A kažem ti, znači, ono, to su pojedinci, neki su, ono, to mislim... Ej, tu je Vesna Šašić iz Kulturnog centra Laza Kostić Sombor. Ma, ne brinite. Ma, idu kurac. Glasat ću ipak za Vučića, ma, sad da. Kad sam čuo. Nikad nedeljom, nikad subotom. Alarm. Sa Mlađom i Daškom. 9 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. E, 9.14, treći sat, dale, ja mislim da je vreme da se pozabavimo sveštenikom koji nije hteo da plati dobar, u Lidlu, pa su ga iznali napolje, znači to bi morali malo o tome. Čitao malo porukam, ajde. Misliš na norvelovske svinje su inteligentne životinje, naprednjaci su imali na savesti zdravu pamet, to je najgore, time su nazadili naše društvo u moralnom i humanističkom smislu. Jeste. Smo spomenuli dolazak novog USA ambasadora, priča se da će nas nagaziti. Ne, priča se da nas neće nagaziti, da će još više oveda, da je još veće šargarepa, a manji štap. To sam ja čuo. Ja umjesto svinje govna kažem ne ljudi i ološ. To je švedska verzija. Kaže, nemoj da se smeješ dobri čoveče, jesu svinje i govna su svi do jednog. Ste vidjeli svinjić na Pinku, Šapić sedi negdje tamo u drugom redu kretena. Pa onda ovako. Ima li uličnih kokičara? Ima kako nema, imaš i koliko hoćeš. Pa onda ovako, jebo me Đorđe Sladoj, on je moj vrbaš, on je mnje benga u bradu. Drago mi je Daško da neko, postoji neko još koje do te mere isključio prema naprednjacima, nekad stvarno pomislim da sam usamljen u mržnji, ali ne, hvala ti. Da ti objasnim sport, Daško. Da bi dobili autobus za odlazak na turnir u susedno selo, pokupe nekog opštinara kojim sredi sponzorstvo. Onda taj isti pere novac i zadužuje klub. Prodaje imovinu, zapošljava decu švalerke. Onda kao kruna podrži nekog vlastodržca i na kraju ukine prezadužen klub i osnuje svoj privatni džim sa tri najveća šupka iz kluba koji su mu pritom još i obezbeđenje. Pa da, sve jasno. Dobro je ovo, to znači da Vučiću po prvi put treba Majlija. Bošnjaci koji podržavaju Vučića su srpska verzija Putinovih Čečena. Apsolutno. Kako je neko rekao, kao ljudi, kao, ste vi shvatili da smo mi u proleće 2022. dočekali da četnici i pravoslavni fanatici navijaju za džihadiste protiv pravoslavnih Ukrajinaca. Wow. A da ovaj iz Sandžaka i Sarajeva idu mirovni, ono tipa podrška Ukrajini skupovi. Da. Zgazite Balije iz Čečenije. Kako mindfuck je. Da, sve je potpuno postmoderna. Pa onda ovako, za direktora pozorišta Pinokio nije čudo što je Vučića. Vučić jako voli poigrav, ima nos za te stvari. Za Slaviša Ćurovića ste juče pitali ko je to, neko što ni glumac, kako ste rekli. Da. Muž od Tijane Ćurović glumica, to je ona plava slatkača iz novih fazona i fora. Ona je među prvima od umereno poznatih glumaca podržala Vučića. Onda su se razveli, ali voli dalje istog. Slaviša je neko mudo, recimo, PR bokserskog saveza, vodi onu emisiju sa bivšom Lečićevom ženom. Pa onda ovako, može li dobri čovjek Miljan Miljanić da nam poželi sreću na večerašnjem ždrijebu za mundijal? Naravno da mogu. Mi ćemo svako ko se protivi futbolskoj demokraciji posjeti u stomak. Biti dobro, ima ćemo puno. Ja imitiram Biljanu Ristić koja imitira Biljan Miljanić. Da, vidio sam. Vidim da je to. Kupujemo puno sreće i da bude dobro. A to si ti kao više ovaj Marlon Brando koji je Don Vito Corleone. Ja bih ga tako ovaj izgleda, tako ga ovaj imitira. Ja ne znam ni kako izgleda mi, ali zaboravio sam ono. Znam, sećam se face, ali zapravo sam zapamtio više Biljanu Ristić koji imitira Miljana Miljanića. Nadam se da će ždrebe biti dobro i da ćemo i dobiti dobro ždrebe. On sam više ušao u jednog mog prijatelja. Kaže, meni je Jokić iskreno razočarenje, bukvalno me zabole, hoće li opet biti MVP i hoće li da igra za reprezentaciju i dalje pokušam sebi da opravdam da svi igrači koji su podržali Vučić imaju istog menadžera, Miška Zavezanog Ražnatović, ali to nije opravdanje za odrasle osobe. Keš je ipak šupa kome treba kinta, isto važi za Rebraču, pukli su oni svi ozbiljne pare pa se sad preko SNS-a peru i vlade. Da, za Rebraču baš u finansijsku... Ja sam učitav jedan čitav, nakon dosta ljudi na mom timeline je bilo kao Ja znam zašto je Rebrača to uradio, ja ne znam zašto je Jokić to uradio. Nije morao. Rebrača je morao zbog finansijskog sranja u kom se nalazi, garant, i to je to. I oni to rade. Meni bi najpoštenije bilo da Jokić dođe i kaže, ja mislim da Vučić dobar političar, to je moj ideolog. Da. Na to nema šta da kažeš. On nema ideologiju. Na to nema šta da kažeš. On je ceo život igrao basket. Ne kažeš, ja mislim da Vučić dobar političar, kao mjesto porodično, nemam pojma šta. Ali meni bilo super što su ljudi koji su anti-Vučić, a vole Jokića, su jako, juče, neće sebi da priznaju da su to delaško. I on se poznao kao, pa šta, ako je on kao, nije on možda, oni su njega možda kao stavili, a on kao, znaš, a on kao ni ne zna, ili on kao leti između Denvera i Feniksa. Ja mislim samo da se on ne bavi tim uopšte. Ali ja vam kažem, ja sam siguran da se ne bavi. Ja vam jedan eksperiment. Ajde, ako imate pristup nekom
mediju zvaničnom. Aj napravite da je Jokić ovaj podržao gej brakove i usvojenje djece od strane homoseksualaca. Da vidite demanti u roku 300 tinke. Napišite da je naši okara stari, naš apolitični okara, koga ne zanima niko ja bor. Napišite da je podržao, nemam pojma, gej brakove i da homoseksualci mogu tim gej brakovima da imaju sva ljudska prava i građanska i da mogu da usvajaju djecu. Znaš kako će jokara da će iz ono izletiće iz koša će izletiti na demanta. Tako da molim vas, nemojte mi, ono nije znao, nije čuo. Ja sam siguran da čuju i da znao o čemu se radi, nego jednostavno, ali što se tiče politike, apsolutno sam siguran. Jel Biljana Ristić liči na onu glumicu što je glumila spečenu Bojan Đoto, ja sam mislio da je to ona kad sam bio klinac. Da, liči, ma, ja malo, da ali nije, aj moramo iskreno reći, Biljana Ristić je mnogo lepša žena, naravno, mislim, da. I čak mi je bolja glumica, no, ne znam kakva je glumica, nije bila neka glumica. Biljana Ristić je bila i mis. Vidjet ćemo ovaj, iz emisije, kako se zvala se, vrlo, vrlino. Vrlino to sam vrlino, ja pogrešno rekao, vrlino, a emisija se zvala Vrlino... Slav. Vrlinoslov. Vrlinoslov, ili tako? Vrlinoslov, ne znam. Vrlinoslov, ne znam. Dobro, u okviru te emisije ćemo imati sljedeću priču. A sljedeća priča je nakon dve pesme. Pa da. Kad nas nema, bolje da se niste ni probudili. Nema mesta na jastuku koje niste ljubili. Trenutno 9:28 minuta i vreme je za jednu od tema, a ta tema će biti prečasni otac koji ne želi da plati račun u Lidlu. Jeste, ali nije problem, to je priča unutar priče. Ja sam za tu priču čuo tako što sam čuo da prete novinarke koja je o tome izveštavala. Ju, to mi je bašno, to je jako. Pa taj, to je najluđe. Prvo je bilo kao, prvo sam čuo kao pretnje novinarki iz Inđije zbog pisanja o, kao zbog pisanja o ponašanju sveštenika, kako se pogađa. A on sveštenik pijana budala u Lidlu da je bila. U Lidlu? U Lidlu da je, sad ćemo vidjeti. Pijani sveštenik u Lidlu je zahtevao da mu daju besplatno stvari baca koji se na svijetu na kraju su ga izneli odatle. Da. Jako smiješno ko su ga izneli. Ja kuće koje stoji pored. Ja. Kuće. Kuće da je. Ne, jako je sve ono. Znači, nije čovjek treba da plati robu. Mislim, potpuno je sulu da je ovako, kaže. Incident prilikom kojeg je usnimljen video, kako policija iznosi sveštenika u Indiji iz Lidla zbog nedoličnog ponašanja, scene koja svedoči brojni stanovnici ovog grada 28. marta oko 19 sati. Incident se dogodio prema tvrdnjama očevidaca nakon što sveštenik radnje ovog marketa ubeđivao da mu robu koju uze u marketu ne naplate i pri tome odnesu automobil. Sti to? To nije slučajno. Ja njega skroz razumem. Da, nije to bez veze. On živi u društvu. A ne znaju da si snažan, zemlja ti je moći dala, misle da ti mogu popane. Nakon dužeg odbijanja osoba da mu pomognu u namjeri da otuđi robu, sveštenik je seo i protestovao. Da. Pusti ovo onako, kako bi ga urazumili akciju ubeđivanja da odustane od namjeri priključiti, ali su garant jako dugo njega pokušavali samo da zamole da izađe. Pa naravno, oni kad su ovo pozvali, zato što je magični deda u haljini. Jer je govnar u haljini. Zato što je magični deda u haljini. Da je to bio, recimo, beskućnik, to bio bilo koji drugi poludeli čovjek, to bi bila jedna gruba, odvratna. Nisu mi ukazali dostojanstvo nego da ovo je sve. Naravno, ja bi si šorao na tebe, da si mi cičao po pravdanici. Ali ovaj, kako se zove, radi se o tome da on zahteva, razumiješ, on je u fazonu, on svoju moć crpi iz bajke. Treba mi uzeti šljivku i nagurati mu šljivku u usta, 5 kila bombone šljivke. Evo, sad ću ti učiniti dostojanstvo. Ja ti dostojanstvo. Da, ja plaćam. Mi plaćamo, da, sad jedi. Ja, znaš, mislim, koji je to stepen? On je jednostavno, on je, kako ti kažem, slušaj. On živi ceo život. Veći od polovinu bar svog života, nekoga mator. Ne, izgleda meni jako mator. Pa deluje mi da neki... Ne možemo bradi provaliti zbog kvalitete snimke. Svedoci tvrde da su kupci pokušavali da podignu sveštenika u razume ga dok je on odbije i nastavlja da drži besedu. Ovo je tragično. Da li čekaj, stani. Viš ti kako to... Nije, on nije držao besedu. On je srao na usta. Znači, manite me toga da on besedi. Jer kad pop priča gluposti, to jedan postoje beseda. Znači, ne besedi. Ako on besedi, onda besedi i ono matora romke na ulici što viče da će nas sve nabiti u pičku. Da, ali... Mislim, to je jednaka jačina njihovih beseda. Da, s njim što je ova smešna. Da. I nekako, kako ti kažem, nema moć društvenu. I ne crpi svoju, ona je jednostavno samo luda. A ovaj je, pazi, ti čovječe, ja njega ne krivim u smislu da on jednostavno živi u zemlju koju on je smatran za nadljudsko biće. Tako je, tako. Njemu, on njim moć. Ljudi padaju ničice da, i on tu moć inače ima. Sve kad je teo da je onako dovede do kraja njih onih onako potpuno
kako se to kaže ono ajde probam otvornih, i ovo. Ono, nije to bilo, ajde probam što kaže u Ameri blatant hajde da ono, probam i ovo ajde da probam da svoju možda moć ne moram da platim probam da moju moć da, da. Besplatnosti Tako. Da moju moć ne naplativosti čekaj on je ne, on, on ne plaća on živi da ne plaćajući porez ne plaća porez znači on je nikakav ni na zaradu ni ništa zašto bi ja platio zašto bi ja platio ajde da to jednostavno dovedemo do kraja i da kažem moja je zemlja i sve na njoj ono. Ne to se zove, on je teo da naplati desetak ne on je čuveni idem da ovo isteram do kraja s obzirom da Srbija ide idealno društvo vidi u srednjem veku i da Srbija nezaustavljivo hrli ka svom nekom idealnom srednjem veku koji nikad nije postao, hajmo da vratimo pravi. I srednjevekovna pravila, a to je da se crkvi plati desetak. On je samo jednostavno rekao ono što svi popovi da, misle. Misle da. Dajte mi besplatne stvari, ja sam čovjek od Boga. Da, I da. Ljudi koji veruju u Boga su dužni da veruju u mene. Šta je način na koji ja propisujem? Ja znam šta je kupio od Lidla. A ne znam što je da mu stvari. Kako izgleda sveštenička korpa? Pa, verovatno isto koji moj tvoj. Mislim, znaju popovi što valja. Ne vjerujem da, bi, da mi zapadne njegova bakaluk obradovo bi se. Sigurno bi ne bi uništio. No, sigurno dobro. Ne, nego ću kažem prvo, najbolje što su se izgrožili jer je pijen za vrijeme posta. To mi su prednječe popova, ako može da bude pijen. Najbolje su mi ti ljudi koji kritikuju s pozicije vere. Sa vere. Kao da pop veruje, ono, mislim, znaš, jednostavno, ono, kako neko reče, ono, neko veruje, ne veruje. Bog ti jebo, papa i ja jedinje te isti ovdje. Znaš, na Twitteru, tako što, papa i ja jedinje te isti na Twitteru. Tako i ovo, znači, apsolutno, mislim, ono, jednostavno, on je se napio i samo je krenuo da govori ono što misli. A to je, tipa, ja zaslužujem besplatne stvari, da. I tipa, ljudi moraju da padaju niči, znači, ja imam u haljinu i bradu, jebite se. Tako je, znači, tako. Molim vas, ono kao, ima da bude, kako ja kažem, ja imam haljinu i bradu. I šta vam nije jasno? Ja kad hoću nešto, dajte mi, kad to uzmem, odnesite mi u kola. I budite srećni što da, nisam vas upregao da vučite da kola, nego koristim motor. Čiti ti pojedemo to što znači, I onda on to pazi, on to uradi, to, i to izađe ta bruka i to bahato ponašanje. Da. I onda novinarka koja o tom izvesti dobija pretnje od jebenih fanatika, koji pop, da. Njima, znaš, ono, to su popovi, njima pop može lično da obeščasti njihovu decu na oči, oni neće prestati veruju. Neće. Koji su to retardi? Ono, šta, zašto ga braje? Zašto? Vidio, zašto ona ne smije da uđe? Ti vidio odakle je stigla kritika medijima za emitovanje ovoga Junaci doba zlogu Irineju? Ne. Pa SNS nije stigla da se oglasi ne. Od Dveri i ostalih. Sramotno je šta radi N1. Ovo nije, znaš, čim dođe do bilo kakvog, naravno. Do bilo kakvog religioznog sranja, odmah kreće, oj lovo, ovo nije sloboda govora. Da. To je, znači, majka svake kritike i slobode je kritika. Je sloboda kritike religije. Znači ne postoji, znači kritika religije je preduslov, majka, početak, proto svega, svake slobode. Znači ako ne može u zemlji u kojoj se ne može kritikovati religija, se ne može kritikovati ništa, jer to je teokratija. Naravno. To je teokratija, to je zemlja, to je maksimalni stepen neslobode koji se to može. To ono čemu Boško Bradović maksimalni stremi. Stepen, znači kada postoji ideja, znači ti se kažeš, ti sad moraš njima da objašnjavaš, znate šta, ja u vašeg magičnog dedu u haljini ne verujem. Njegove moći su, ja mogu da mu kažem samo ljudsko poštovanje, a u ljudsko poštovanje ne spada davanje besplatnih stvari u prodavnici, ne spada odnošenje istih u njegova kola, ne spada ništa što on nama nameće kao tipa njegovu, nisu mi ukazali poštovanje. Znači poštovanje da recimo ako ste stariji vam govorim vi tako da ne psujem da vas na bilo koji način ne vredim da budete jednostavno, vi ste građanin koji ja a ti imaš prava da ako hoćeš nosiš kaljine ali svakog drugog čovjeka kroz dresera poštujem tako znači tako ljudi ja volim tako svi, koji ste drugi muškarci u kaljinama su za mene ono koje simpatični svi volim muškarci volim da simpatični volim ljudi s čudnim modnim izgledima znaš moju pesmu gde moš muškarci u letnjim haljinama volim naravno s te strane mi je simpatično sve a krenu da sad mislim kao što nijedan drugi tranđa nije tražio da mu dam besplatno kapri tako mislim neće ni onda šljivku besplatno a dao bi ga tranđe pesmu pa prebi zašto je bar zabavno pa naravno ali uglavnom naš, ti svoj autoritet crpiš nišće crpiš iz laži iz bajke I sad jebi ga, pošto vidim... Ne, si bahato bezobrazan. Da to sve ti pa hoćeš da nas koji to ne vidimo, ono, kazniš, tražiš da budemo kažnjeni na ovaj način. A vidiš, težište priče je na tome da ta žena koja je o tome izvestila javnost, da, sad dobija pretnje, on je za njih sveti čovjek i može ga jebati. Tako, znači, tako je. Sveti čovjek. Sveti čovjek može da li šta hoće. To su jednostavno tako nabaždane ljudi, to je ono, ne postoji autoritarnost kao religiju za autoritarnost. Oni se useru kad vide popa, razumeš, bez obzira što taj pop ono ima, ne znam, 25 godina i znaju ga već ne znam koliko. Znači, jednostavno, to nema. Oni vide, a dobro, to je vero slično kao i obožavanje uniforme. Naš mislim, anti je uniforma popa. Da, ali kaže, apsolutno, autoritarnost je autoritarnost, ali religijozna autoritarnost je majka sve autoritarnost. Zašto prvi autoritarnost kao iracionalna stvar u ljudima. Znači, tipa ono, uradit ću nešto iz straha od tog koja je autoritarnost. To je strašno kad osoba, recimo, od 65 godina dođe da se
ono mladom popu, mladom nekom 30 godina. Ne, nešto pada nego što smo se ispovedi. Naravno da mi je jezivo. Traži savjet od njega. Da, koji sad, po svemu treba da ima više životnog iskustva. Koji životnog iskustva? Šta će on tebi reći? Pa da. Mislim, možda dođeš po savjet koji popa da ti pomogne da ti otključi telefon koji ti se zaklipa. Ti si po, u tom smislu razumije mlađi. Samo što je mlađi, tipa, bolje s tehnikom. Znaš, ako imaš neki život, ne, znaš... Ti si pošteno, ne znam, on je bio metaloglodar celog života, a on je celog života varao ljude za pare, govorim da zna stvari koje se ne mogu znati. I time je napravio karijeru od toga i ti, ako ti dođeš kod njega za savjet, ti misliš da taj ima više životne mudrosti. On jednostavno sve što zna je izmislio. Ili su drugi ljudi izmislili da on ponovio? Pa izmislili su drugi, nije. Pa da, ali on je malo jebi. Nije, on je preuzeo dobro izmišljavao. Preuzeo dobro izmišljavao ili dodavao, ako je dobro u svom poslu, zna da baci i sopstvenu, da kažem, propoved. Naravno. Znači, razrađuje dalje prevaru. Mm. Razrađuje prevaru i dalje, ono, i nekako prilagođava. Mislim, znaš ti koliko su sve oni... Znaš šta su sve oni iz originalne prevare morali da promenju, jer je postalo previše bolno. Morali su, ali veruju u nju, naši, mnogi od njih veruju u nju. Naravno, mislim, bolje radi kad veruješ. Mislim, bolje, da, bolje prenosiš kad veruješ. Lakše kad veruješ, da. A i lakše suđu skuplji auto kad veruješ. Naravno. Nego ti kažem, znaš, to kad ti kažeš... Zamisli da te pogodi da činjenica... Kažeš, bilo koji auto... Da svi tvoji vernici, njih devet, dođu u ono jugu 45, izađu napolje i dođu da se žale tebi koji si upravo baš izašao iz ono Citroena 2019. Godište i želiš da ga prodaš. Pa želiš da ga prodaš i da kupiš Audi 2022. Znaš, ono, to je malo... Ne znam, to ljudi ne, meni, što kažeš, da što klanjanje, mislim, kad pogledaš autoritarnost, stvar autoritarnost je racionalna, to je jedna nakaradna, ono, to je stečena, autoritet je jedna od onih stvari koja nikom nije prirodna, što je jedna od stvari koja je potpuno usađena, znači, to nemaš kad se rodiš, autoriteti ti usađaju okolina, odnosno, prvi autoriteti koje ti imaš su roditelji, to su na neki način prirodno normalno. Kad se rodiš, popovi ti usađuju. Pa da, dobro, da, na primjer. U zemlji poput naša. Naše, da. Ali hoće ti kažem, kao, i onda ti imaš te kao prirodne autoritete koje bi mogli biti samo jedin roditelj. Znači ljudi koji te čuvaju u životu, održavaju u životu. I onda, kada ti stigneš do toga da prvog ono kao, znaš, oni su se postarali da prvi sljedeći autoritet koji sretneš je pop. Najstariji koji vidiš, znači, kao taj te krsti, uvodite u nešto jako, pičku, to ti je važno. Bolje ti da sretneš prvo Raduleta. Da, naravno, da, a ne popa. I onda sretneš popeta prvog i on te ono kao, znaš, učlani u klub. Učlani te u klub. I onda dalje ide, naravno, sljedeći koliko treba se useravaš je policajac, sljedeći koliko treba se useravaš je, znaš, sve što nosi uniformu, što je jasno, ono kao, ali prvi, i istorijski najstariji autoritet i svakom pojedincu u životu, ukoliko ima takve roditelje, je religijski autoritet. I zbog toga na kraju ti kad dokaže, evo se ponaša kao kreten, on je dubio nju. A ne da njemu kažu, ne da njemu kažu, nemoj se ponašati kao kreten. Jet set. Jet set. Jet set. Užasna vest je iz ova za eksplozije u rudniku Soko. Iz bolnice Aleksincu javljaju da je 8 rudara poginulo, 20 je povrijeđeno. Metan eksplodirao u rudniku Soko. To je druga nesreća za mog života u tom rudniku, koliko ja znam. I još su neki zatrpani u toku je akcija spasavanja, za sad je 8 poginulo, jezivo. Svi je najteži pozvao na svetu. To je najteži pozvao na svetu i uvek su izloženi opasnosti i evo sad se desilo. To je, mislim, to je baš onako tragedija. Počitamo malo. Danas smo pričali o strahu od boravka u rudniku. Da, jutro smo pričali. Jutro, da bi pre bio na zapaljenoj zgradi ili u rudniku u kom je nešto pošlo napako. I onda dođe ono vest. To je isto kao naša podrška Siliđi iz Kremlja, dosledni smo u toj logici. Nema većeg poniženja nego kad se ljudi stari 30-40 godina popove zovu oče, stari ljudi 30-40 godina od popa ga zovu oče i ljube mu ruke. To je suština tog besmisla. Pa da. Jeste, bio na svadbi, brata Šurak je pop, sve normalno, razgovor s prdnja, pola ljudi oko njega su usrelo straha i zovu ga oče. Pa da. Pa onda ovako, prvi korak uđenje poreza na svu materijalnu imovinu koju posjeduju verske institucije ili da plati kao ostali ili da predaju državi pošto i oni onako država plaća njihovo održavanje. Jeste vidjeli ono govno Stani Vukovića što je podržavao ovog? To je jako interesantno što i vlast i opozicija u Republici Srpskoj podržavaju vlast u Srbiji. Kako je to genijalno? Kako je to? To ti srpski svet u prevodu. To su sve srpski svet džije. Hvala vam za GeoGeser, super je. Pa onda, ej momci sretno na novom radiju, zaboravio sam da ste se zajebavali. na Sonic radio 100, Sonic radio 103,7. Neko mi je rekao da je to šabački radio.
Eto. Da radiš abet na toj frekvenciji. Mm-hmm. Ali, ove, ajde vidimo što imamo djece, ja sam ušao u blic zabavu. Nova svađa Dalila i Cara, Filip Besan zbog njenih suza, probio bi glavom kroz prozor, ovo je bio i potez, posle ovog poteza, on je napravila ovo, onda ti klikneš da gledaš, boli me dupe, neću joj gledam, ali ovako, svi, sve se menja posle trudnoće, Lunja Đogani sad ima problem u kom ranije nije razmišljala, a da vidimo šta je taj problem. Priznala Luna Đogani, ja ću da kliknem te da uđem u Đogani Keeping up with Đoganians. Keeping up with Đoganians, naravno. Da, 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 kaže, ako bi više za drugarka i youtuberka, ne znam da je to, da. Aktivna na društvenim mrežama. E, tiktokirka? A jednom, jednom objavom je zabrinula svoje fanove, kaže, otkrila je sa kojim zdravstvenim problemom se susrela nakon porođaja. Postala sam alergična na nešto u ovo doba. Nikad u životu nisam imala taj problem, a sve se menja nakon trudnoće, napisala je Luna na svom Instagram storiju. Dakle, ne možeš da veruješ kakvo ludilo. Sve se promenilo, znači dobila Kako je... Kakva vest? Darko Lazić i dalje ima vozačku dozvolu. To mi je drago. Da, da. Treba mu oduzeti ruke da ne može da živo. Kaže, čerke mi slušaju seljanu. Ti si seljana i podržao si Vučića. Mrš. Ove... Na ovoj slici koliko je ista čale na ovoj slici. Gledaj, Tko? Molim te, pogledaj, kao da je neko uzeti, kao da je stavio Gagi i Periku. A, da, Gagi i Periku. Jel tako? Iste kao čale. Snežana Dakić dobila licencu life coacha. Koliko je to jadno. Ona je jedna od najjadnijih. Snežana Dakić, da. Dakić treba dobiti priznanje najjadnije osoba od decenije. Ona gora mi je od Vesne Dedić. Snežana, koliko si Vesna Dedić je prije za nju. Vesna Dedić ima neko delo iza nešto, sebe. Da, da. I trajanje i kontinuitet. Ovo je imela, ono. Yes, da, ovo je baš žena imela. Ovo je baš imela trošač vazduha. Pa onda ovako, sin Mirdoja Krivokapić je krenuo očim stopama glumi. Šta još ima? Kakav je, ne znam. Šaban Šaulić dobio spomenik u rodnom Šapcu. Šaban mu je odličan glumac, mogu bi možda... Borica Šaulić podržala Vučića. Dobar je glumac, ovaj sin od, od ovog... Vesna Zmijanac, stara marksistkinja, podržala Vučića. Izdala nas je. Strašno što se dešava. Baš nas je izdala, da. Nije loš glumac sin Miše Janketića. Dobro. Dobar je glumac, dobro glumi. Mislim, glumi se na nje serijama, naravno. Pa to što dobije sranje uloge. Sranje uloge, ali dobro je glumac. Ovi što ga gleda u pozorištu kažu da je dobar. A znaš šta je s pozorištem problem. Tako, pozorište ne treba ni kazalište voliti, a kamoli cijeniti. To znamo, naravno. Cijeniti, a kamoli voliti. Tako je. Ove, je li imaš nešto? Ja sam protrčao kroz djece. Ja bih protrčao da kažem svima, već smo vas zajebali na početku toliko jako da ne moramo da imamo nikakav ovaj, da prejak je bio. Prejak smo bili pa, danas, da. Nego slušajte, dve važne stvari. Tako prva je, u nedjelju su izbori, vi to znate, tako je. Nađite još dvoje da sa vama izađu, ne mora sa vama, nego ubedite još neki dvoje koji su, ne znam, nemam za koga zaglasavam, svi su isti, ne znam, mrzi me. Nađi još dvoje. Znači, ne da si ih kao pitao, pa oni već hoće, to nisu ti dvoje. Nego neki koji nisu hteli, pa su posle razgovora ili tvog gnjavljanja rekli da hoće, makar i kao to kao tipa, ići ću samo prestani da me gnjaviš. Da, i, to se, i to se računa. Tako je. I to se računa. Budite i govini svjedoci, gnjavite ih. Znači, da se u nedelju, po nedelju koji te čujemo s nekim malo, s malo lepšim ono, vestima, ono, malo lepšim. Da, da. Ne, još jedna stvar, nemojte zaboraviti, ono što smo rekli na početku, smo se šalili, dakle, Patreon nam je i dalje jako važan. Ne, to je najvažnije. To je znači ne postoji drugi. Mlađe i Daško žive samo od vaše podrške, isključivo jedino. Tako da patreon.com kroz Daško i Mlađa, PayPal i OTP račun, znači belo dugme na plavoj pozadini na našem sajtu podrži Daško i Mlađa. Hvala vam što nas podržavate i nastavite brže, jače, bolje. Izvinjavam se, nisam to kažem. Neka vaša dela... A ne, opet, au jebote, čekaj. Moramo da podržimo Daško i Mlađu. Ajde, moramo. Ajde, zdravo. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.